Evo, prva ekipa, odmah napomena, što mi je moj dobri drug, prijatelj, suborac i ovaj, suvoditelj ekstra runde Hambara rekao da moram u biti najaviti zašto nema ekstra runda. Nema ekstra runde jer ovaj vikend nema UFC-a, što je logično, znači nismo svaki četvrtak, ali zato, odnosno ništa zato, jer sam se vratio u akciju nakon jedno dva tjedna me nije bilo, žena mi je bila bolesna i mala, tako da sam, bio sam u biti dadilja djetetu, ajmo reći na neki način i ženi, dva tjedna, evo, ispričavam se zbog toga, ali zato se sad vraćam jači nego ikada. Serija brutalnih podcasta, ekstra rundi, a gledajte, ljepši sam nego ikad, evo, čovjek mi upravo to rekao, kad je ušao u studio, da izgledam bolje nego ikad, i zato njemu jedna sjajna najava jer je s nama, pa ne znam kako bi ga najavio, definitivno fitness trener, kondicijski trener, ali pošto ga u zadnje vrijeme pratim i u nekim drugim sferama, rekao bih životni life coach, neki influencer. I to je, mislim, nekakva uloga koja njemu najbolje stoji. Sutra, by the way, je znanstvena konferencija u Zagrebu i zbog toga je ovdje. Sa mnom je, mogu ga nazvati slobodno prijateljem, Nemanja Milović. Prijatelj, dobrodošao. Bolje te našao i sad moram javno da te pohvalim, pošto sam te pohvalio ovom iza kamera. Video sam te posljednji put, ne znam kad smo radili prvu emisiju. Prije 11 mjeseci. Eto vidiš, pre 11 mjeseci i desila se jedna životna promjena. Najbolje ti to govore ljudi koji te nisu dugo vidjeli. Ljudi koji te viđaju svaki dan ne mogu da primene toliki intenzitet promjene. Ja kad sam te vidio, rekao sam, čekaj, izgledaš mi mlađe, smanjio si mi ono 5-6 godina. Nekog mog subjektivnog dojma. A to je, mislim, što ćemo i danas malo da dotaknemo se toga, šta tu imaju i neke životne navike, šta tu ima ishrana i generalno kako ti praktikuješ fizičku aktivnost i kako se odmaraš i tako dalje. Tako da sve to sveukupno ti je donalo dosta dobrih stvari, prijatelji. Hvala ti na komplimentu, to mi puno znači, pogotovo od nekog ko se bavi s nečim takvim, u biti ti kroz nekakav izgled nekoga možeš u biti, odnosno razliku u izgledu, možeš u biti shvatiti u kakvoj fazi života, da li kvalitetno jede, spava, kako se osjeća. A ja stvarno, gle, to je bio kad si ti došao, to je bio, ajmo reći, neću reći kraj korone, ali već smo bili izmučeni od svih tih lockdownova, zatvorenih prostora, prostorija. Ja sam taman dobio dijete, pa još to bilo sav stres uz to. I ono što smo rekli, sportaši kad stanu, natuku kila. Ja sam natuku, došao sam za 108-9 kila, što nije puno za mene, ali opet nije ni malo. I sad sam joj skinuo ukupno 11 i puno se bolje osjećam. Puno sam više u prirodi, planinarim, ribolovim još više nego prije. Ja mislim da se to vidi. Vidi se i evo ti jedan fun fact. Ima u nauci su, generalno sad je taj nauka za dugovečnost je sad u ekspanziji. Je, jako. Da. I ono što su jako dobre stvari je povezala se sa veštačkom inteligencijom. Imaš program veštačke inteligencije koji će biti dostupan za par godina, već postoji, koji ti preko kože, on te skenira i preko kvaliteta kože da tačan broj hronoloških i bioloških godina. Znači, koža, da li je tankog sloja ili debelog sloja, da li se borala, da li je ovakvog izgleda ili onakvog preko kose, da li imaš sedih, da li nemaš sedih. Znači, sve to algoritam uzme, sažima i da ti tačan broj godina. Mm-hmm. Tako da te godine, kad pričamo o hronološkim, idu svake godine za jednu godinu više, nažalost. Ali kad pričamo o biološkim godinama, to i tekako imamo prostora da idemo napred nazad. To mi je super zanimljiva i tema i nekakva, ajmo reći, rasprava na koju ćemo se vratiti kasnije, jer smo i u dogovoru rekli da ćemo pričati o Danny White-u, koji je se uspaničio jer smo mu rekli da ima 10 godina, pa evo sad smršao značajno i puno bolje izgleda, ali ajmo mi na početku, da ne zaboravim, najaviti tvoju konferenciju, jer ćemo se ja i ti zapričati, znaš kako to ide. Tako je. Bio si tu prije tjedan dana, tad smo se trebali prvi put vidjeti, ali rekao si, joj, gledaj, za tjedan dana imam tu znanstvenu konferenciju u Zagrebu, pa evo, ukratko o čemu se radi i besplatna je, znači ljudi mogu doći samo tako, pa evo. Ja volim da pozovem entuzijaste za fitness, ljudi koji se bave istraživanjem suplemenata, generalno fitnessa, treninga, ishrane, suplementacije, da dođu na ovu konferenciju, jer mi imamo ovdje priliku da slušamo jednog čovjeka koji je onako zvezda u naučnim krugovima, međutim u javnim krugovima, kako to obično ide, je
čovek koji se drži dalje od kamera i od televizijskih nastupa i tako dalje, nego čovek predaje na fakultetima po celom svetu, sad je u Norveškoj, u jednom ozbiljnom fakultetu. Radi se o profesoru doktoru Sergiju Ostojiću. Mm-hmm. Profesor doktor Sergije mm-hmm. Ostojić je jedan od top 10 stručnjaka za kreatin na svetu. Mm-hmm. On sedi tamo u onom bordu sa još 10 ljudi i odlučuju gde će nauka kreatin monohidrata da ide, to je koje će polje biti istraživano. Ono što on je vlasnik mnogobrojnih istraživačkih dela, od koje je jedno i dosta uspešno. I taj doktorski rad od njegovog doktoranta, naravno pod njegovom supervizijom, je dobilo jednu prestižnu nagradu u Madridu na ESPEN konferenciji, mm-hmm. gde se naučni radovi takmičaj, da kažem tako, jedan sa drugim. Radi se o novoj formulaciji kreatina. Mm-hmm. Kreatin monohidrat, zove ga kralj suplemenata. Mm-hmm. Broj 1 suplement, preko 60.000 naučnih studija, najozbiljniji suplement, najbezbedniji suplement, suplement koji se može preporučivati deci, starijima, profesionalnim sportistima, rekreativcima, suplement koji nam je potreban svima, zato što smo u svetskom deficitu suplementa. To jest, proizvodi ga naše telo 1 gram, 1 gram ga unosimo kroz mesne namirnice i treba nam negdje između 3 i 5 grama suplementiranog kreatina kako bi naša ćelija imala optimalan nivo energije. To je onako jedna jednostavna priča koja je 30 godina šta god da su smislili koju god drugu formulaciju kreatin monohidrata, bio to kreatin citrat, kreatin malat, krealkalin i tako dalje, kad stave u komparativnu studiju sa kreatin monohidratom, naprave ozbiljnu studiju, a ne ono rekla kazala bench press, leg press, nego magnetna spektroskopija da se vidi povećanje tog kreatin fosfata u ćeliji, to se vidi i serumskim kreatinom i tako dalje. Međutim, sad smo mi došli do jedne formulacije gdje smo dodali kreatin monohidrat, gdje smo mu dodali njegov prekursor, mm-hmm. GAA, mm-hmm. guanidosirćerna kiselina. Mm-hmm. Kad smo dobili, kombinacija se pokazala ne malo bolje, nego mnogo boljim posle 30 godina mm-hmm. nauke o kreatin monohidratu. I sad to, ajde da kažem, izvozimo u ceo svet. Evo sad predstavljamo u Dubaju Muscle Show. Imam naučne konferencije koje smo dve održali u Beogradu. Sad, sutra je u Zagrebu. Pozivam sve Hotel International, ima na mom profilu da se prijavite. Mm-hmm. Znači, prijave, ulaz je besplatan. Profesor Sergije Ostojić predaje, ali ne samo to, nego predaje i imamo deo za Q&A. Znači, mm-hmm. kogod ima neko pitanje o nekom suplementu, o kreatinu i tako dalje, profesor Sergije Ostojić će biti više nego zadovoljen da odgovori. I poslije toga imamo da upoznamo, u stvari, da uđemo malo na hrvatsko tržište, jer imamo nešto što svetu treba. Mm-hmm. Generalno treba kreatin monohidrata. Mi imamo jednu izjavu koja je jako hrabra, a to je mi imamo nešto bolje. Ne malo, nego mnogo bolje. Mm-hmm. Ono što je zanimljivo, još ću reći jednu činjenicu, pa ću ostaviti ljudima koji su zainteresovani da dođu sutra, je što je 30 godina nauka ide u smeru kako kreatin monohidrata, da povećamo koncentraciju kreatin fosfata unutar mozga. Jer to znači da direktno poboljšavamo metabolizam mozga, da imamo više energije za kognitivne funkcije, za pričanje, analizu, pamćenje i tako dalje. I to se pokušavalo dosta. Ono što je bila studija na glodarima je reklo apsolutno da, kreatin monohidrat povećava koncentraciju u mozgu i viš bolje rješavaju one zadatke inteligencije i tako dalje. Međutim, kad su došle ljudske studije, postoji nešto kod nas što se zove, što je specifično, BBB, brain blood barrier, krvno-moždana barijera, gde je jako, ona je teško propustljiva. I zbog toga kreatin monohidrat, ako ga uzmemo kao suplement, nije mogao da poveća koncentraciju toliko u mozgu koliko su oni očekivali. Međutim, sa dodatkom GAA i ova kombinacija koju smo mi nazvali kregatin, kreatin, GAA, kregatin, dokazali smo magnetnom spektroskopijom da se i tekako povećava koncentracija kreatin fosfata unutar sive i bele moždane mase i zbog toga to direktno utiče na kognitivne funkcije mozga. Mm-hmm. Tako da je jedna sjajna stvar, imamo tu još dosta kompleksna nauka, tako da bi pozvao ljude koji ih je zainteresovalo sad ovo što sam rekao, da dođu jer će sutra imati uživo priliku. Predavanje je sat vremena, znači nije ono konferencija od 5 sati, tako smo da mogu svi da drže neku pažnju i naravno ta pitanja, ako neko ima, slobodno da spremite, tako mi odgovaramo sutra. Kad počinje? U 7.
Od 7 do 9. Do kada se prijave ljudi i koliko je broj, mislim, stane par stotina sigurno. Da, već sam se prijavilo oko 100 ljudi. Tako da je ogromna je zainteresovanost. Ja se baš jedva čekam sutra, upoznam sve te ljude. Ja sam tu zbog toga. Većinom ih ja negde znam ili preko društvenih mreža ili tako dalje. Da se ispričamo. Ja imam pitanja takođe. Ja sam neko koje, sam znaš, Sunđer, volim da pitam, volim da znam stvari. Tako da, iskreno, jedva čekam. Stavit ću sad na story odmah posle ove emisije. Registracija, prijaviti ime, prezime, mail i to je to. I sutra se vidimo, na spisku ste, doček. I ajde da čujemo šta profesor dr. Sergej Ostojić ima da nam kaže novo, jer se predavanje zove inovacije u svetu kreatina. Zadnji put kad si bio tu, to je bilo prije 11 mjeseci, a Martin, ja smo malo prije pričali, on kaže, čovjek, ipak, kao on bio prije 2-3 mjeseca, ja rekao, stari moj, nije tako brzo, vrijeme leti. Tad je kreatin bio, recimo, na početku negdje cijela ta priča i upoznat sam s ovim stvarima koje si rekao. Znao sam od prije za kreatin monohidrat koji sam i sam koristio, vrlo često uz vježbanje, gotovo redovito. Nisam dugo, ali prije dok sam bio mlađi, mislim, kreatin je bio jedan od suplemenata koji su svi uzimali, pogotovo ako su htjeli malo napuhati više nego inače. Kako se razvija cijela priča sa kreatinom i gdje uklapa se tu Sergej Ostojić? Da li on je jedan od ljudi koji je sudjelovao u promišljanju vezano za za pronalazak nove vrste kreatina? A ovo prvo, vidio sam da si ti često u Dubaju, da ste praktično ovo tržište već pokrili, pa me zanima kako ide cijela priča sa brandingom kreatina. Da, priča ide odlično. Ono što mi imamo, ja uvijek kažem, onako, malo se šalim, malo sam ozbiljen, ali imamo jedan jedini problem, a to je da smo priča ovdje sa Balkana. I to onda ljudi pocijenjuju. Ajde, okej, stranci, mi smo mali ovdje, nauka naša tek na početku nekom i tako dalje. Međutim, imamo par imena koje su na svjetskim naučnim listama vrlo priznati, kao što je Sergej. I najmanje scene što se kaže na Balkanu. I to je ta neka, naš moment koji je prokletstvo naših naroda, ja bi to tako rekao, nažalost, onako s rukom na srce. Ja sam se uverio najviše zbog toga, jer se zalažem za nešto. Jer, recimo, imamo jedan podatak, imamo registrovanu firmu i ceo suplement registrovan u Americi i mogli smo da stavimo Made in USA. Iz nekih, ajde kažem, patriotskih razloga, kakvih god razloga, da mi smo otežali dosta priču i zbog toga, recimo, sad ne koristi to neki fitness influencer svetski. Međutim, posle godinu dana smo već napravili probaju par tržišta, imamo u Australiji, počinje prodaje u Švedskoj, se uveliko prodaje u Austriji, razbijamo prodaju. Tako da ide polako, ljudi prepoznaju i ono što je meni bitno je da taj inicijalni marketing bude propraćen kvalitetom, jer ljudi drugi put kupuju, treći put kupuju, imamo feedbackove koji su sjajni. Ljudima je otklonjen hronični zamor, bolje se oporavljaju nakon treninga, koriste ga Odbojkaška reprezentacija Srbije, koriste ga Vesprem, rukometni klub, zvanično naručuje za sve svoje igrače, nogometna reprezentacija Hrvatske ga također koristi. Još nisam to znao. Da, kondicioni trener i Sergej su saradnici uski, oni su prvi naručili. Nogometni savez Hrvatske je prvi naručio kreatin. Zato igramo tako dobro sad. Odlični ste. Fuc u zadnje vrijeme. Ubijamo. To ti kažem. Baš ja vidim. Jedan razlog je definitivno. Ali Srbija isto ubija sad. Isto. Srbija ima nikad jači tim. Biće u Katru tak zanimljivo. Da. E, daj mi sad sekundu. Evo, ovo je super bio šlagvort. Ekipa, krenula je druga runda. Rekao sam na početku, nema ekstra runde Power by Germania, ali ništa zato što je krenula druga runda ukrcavanja, ne Germanija, avion za Katar. Znači, ta druga runda je startala 28. i traje sve do 6.11. Svaki dan ćemo imati jednog novog putnika za Katar. Pobjednik dana je natjecatelj koji ima dobitan listić s najvećim pogođenim tečajem uz uvjet. Znači, dva su uvjeta. Da ima najmanje 4 para po listiću i minimalni pojedinačni tečaj od 1.35. Tako da, evo, mislim da je sve jasno. Ako želite ići u Katar, čekirajte ovu akciju Germanije, a sljedeći četvrtak, Power by Germania, ekstra runda. Mladiću, živiš kao mladić. Jeste. Fora je u balansu, je li tako? To mi je fora, ta tvoja fora mi je fora. I baš kad si ovo ljeto partio po Ibici ili ne znam gdje si se bio, mislim si,
Stari moj, svaka mu čast, onak, sve to stigne, vidim da si danas u Dubaju. Evo, možemo krenuti s tim, sutra ideš plazi na meč, je li tako, prekstra? Jest, sutra idem, prekstra idem u Holandiju. Da. Imamo tamo i neki sastanak u Belgiju, nije samo da idem da na plazi meč, međutim, to mi je 90% onako da ispratim njega. Vidio sam, ajmo krenuti s plazom općenito, bio sam bio kod tebe, nešto ste radili zajedno, trenirali, evo sad ste sprijateljili se i sad mu ti ideš na meču u Nizozemsku. Jeste, to je čudna priča i priča vezana za Kregatin. Ja sam Plazu kontaktirao, vidim ono, kako to ide na društvenim mrežama. Ja poštujem nekoga, lajkujem mu neku objavu, podržim ga, on meni također. I kad je krenula ta neka podrška međusobna, ja sam mu rekao, slušaj, pratim tvoj rad, volim tvoj stil borbe i tako dalje i hteo bih da ti pomognem ako hoćeš. Pošaljem ti besplatnu kutiju Kregatina, samo da mi javiš utiske. Ne treba mi ni marketing, ni ništa. Evo, to je od mene. Ono što ja mogu da te pogura malo. Imamo super nauku, dosta boraca koristi, ne navlači vodu, iako ti si teškaš, ne smeta ti, ali eto, da imaš. I kaže on, považi, ajde, pošalji mi u Kaštela. Ja rekao, ja dolazim sljedeće nedje. U Kaštela, ja imam kuću tamo, ja sam odrastao u Kaštela. Da, to si pričao jedni put. I onda sam mu lično donao, kako smo se vidjeli, tako se to leto više nismo razdvajali. I svaki put kada odem tamo i treniramo i pričamo o svemu i ja ga podržavam kao borca i prijatelji smo. I to mi je jako bitno. I sad smo ga potpisali za Kregatin. On je uveliko koristi, on i njegova devojka, tako da veliki pozdrav za Plazu. Jedva čekam da vidim u Holandiji i nadam se da će imati meč. Da, ja se isto nadam da će imati meč. Pozdrav Plazi, nadam se da ćemo napraviti skoro podcast. Zadnji sam imao s njim i Majkom Pasanjerom, htio bi s Plazu s tobom napraviti solo jedan podcast. Nego šta ti misliš o njegovoj težini? Pošto si kondicijski trener, sam si bio vrhunski sportaš, bavio se i njegovim sportom i drugim nekim sportovima. Čovjek je došao sa nekih 100 i nešto kila, sad na 130 čak. Za sam meč imao negdje, pretpostavljam, 120 i nešto. Primijeti I sad u zadnjem meču, primijeti se razlika, u zadnjem meču je imao problema sa koljenom koje mu je propadalo i sad nastale su dosta, odnosno povelo se dosta rasprava, ja bih rekao čak s razlogom, naravno ako neko u godinu dve dobije 20 kila čistih mišića, to je dosta. I da li može to izdržati njegov sustav tetiva, kostiju, sve ostalo, jer nije samo nabit kila. Šta ti misliš o tome, iskreno? Ja mislim da je to jedan sportista koji toliko dobro nosi te kile i on je prirodni teškaš. To se vidi po njegovoj morfologiji. Znači, po građi kostiju, po njegovoj glavi, vratu i to, on je prirodni teškaš. I ono što je se desilo, mislim da nema puno veze sa težinom, to će ljudi uvek da traže šta se desilo. A mislim, gledaj, ja sam prvi isto pomislio. Da. Znaš, ono, usred meča ti propada koljeno, nakon što si toliko dobio kila, mislim si, možda od kila, znaš. Da, znam da... On uvek za meč, oni su pametan kamp, rade dosta stvari sa razlogom, iako to tako nama ne izgleda. Meni nije prvo, ja sam bio unutar kampa. Meni puno stvari nije jasno i onda kad na kraju se desi nešto, onda mi se poslažu stvari i onda kažem, aha, zbog toga. Oni dosta, evo sad je on, vidio si možda u kakvoj formi, sad on nije na 130. Da, nije, sad je puno, sad ima tako, vjerojatno puno manje. On pred meč dosta, on je nosio cijele godine 130 kila, njegovo telo se naviklo i on je sad kao da je ušao u kategoriju manja, a opet ima 120 kila. Mnogo je brži, bolje se osjeća i tako dalje. Znači, sve to ima nešto. Ono što je on meni rekao, vidi, ja sam u taj meč ušao, prvo što sam rekao je jako je klizav pod. Prvo sam to rekao, kao da sam znao da će mi se desiti to. I kaže, to je samo zbog toga bilo, ok, postoje tu razne sile koje kad težina nosi, pravi i tako dalje, to mu nekom ruku doprinosi, knockout puncher je, pa si vidio, mnogo veći, nevjerovatan. Da. U tom, baš ono, ga je čekao, ono samo iz bloka nije se mogao više micati, sam ga je pogodio i da nije imao 100 i nešto kila, ne bi ga tako ručio. Tako da, ovo što ti kažeš je istina, negdje dobiš, negdje izgubiš. Upravo to. I negdje dobiš, negdje izgubiš, ono što je uvek. Sport je nepredvidiva stvar. I pogotovo borilački sport, ajde kažem, kolektivni sport još gori, da se usudim da kažem to. Jer se mnogo više povrede dešavaju, zato što ti ne vidiš dosta stvari. U borilačkom sportu si ti pripremljen na to, već si pod adrenalinom, tu su razni procesi koji te čuvaju i to te boli tek posle, dan, dva, tri. Ali Plaz se desilo šta se desilo, imao je pripreme, ja sam ga ispratio kroz cijele pripreme ovo leto i mislim da je spreman sad za ovaj meč i da će njemu biti najgore ako taj meč se ne desi.
slažem se. Vidjet ćemo, Plaza, velika podrška. Znaš šta mi je dobro kod Plaze? To što je čovjek. Jest, ono, kad kužiš ljude, često ono, na prvu su ovakvi, na drugu onakvi, na treću, ne znam, nekakvi treći, ali on je baš onakav kakav je, ono, ljudina. I to mi se sviđa kod njega. Ja kad s njim imam god neki kontakt, i uvijek je pozitiva. Da, da, da. To je nešto što mi se sviđa kod ljudi. Danas su svi nešto, ne, on je uvijek, brate, ovo, brate, idemo naprijed. Toga čini mi se nosi kroz život i to mu nekako utjeruje put za naprijed. Tako da baš Plazu volim. E, znaš kako, ja kažem, ja, Plaza nema dve ličnosti. Pa da, pa to sam rekao, on nema, on je baš nema. On kada nekoga pita idemo Splitom da se slika s njim ili u Novom Sadu da se slikaju s njim, ovaj, i kad je u ne znam, u diskoteci, kad je privatno i kad je na podcastu ili kad je u emisiji ili na onom njegovom YouTube-u, to je on. Je, istina. I to je to, to je istina. To ono što vidiš, to ćeš dobiti u svakom delu dana, u svakom godišnjem dobu, i to je Plaza. I on je takav i time se vodi i ono što kažu, on ne pretvaram se, niti razmišljam, nego samo reaguje. Mm-hmm. I on je baš ono čista reakcija. Je. Ništa, sretan put tamo i nisto, pozdravi ga. Htio sam pohvaliti tvoj šut za tri. Prijatelju moj, ti si ozbiljan igrač. Znači, znam da si igrao prije košarku i to sve, ali evo, iskren ću biti opet. Nisi dugo igrao. I sad ja gledam, ono, igrao si neki hakl, šta je to bio, neki turnir u haklu, ovo, ono, tih par dana si instagramirao o tome. I bio neki video, stari, ti si utrpao 10 od 10, tako mislo, baš ono lijepo, skok, šut iz pozicije, samo su ulazile suze, tako da, evo, moram reći da respektiram to. Nedavno sam ja sam počeo ponovno igrati košarku, igrao sam sa vrhunskim košarkačima, NBA, bivšim igračima, ovim friendom mojim, Kasunom iz Samobora, ali, brate mili, ne mogu pogoditi ono, tipa od 10-30 pogodim 3-4. Ovo što si ti pogađao, mislim, puno sam rekao, svaka čast, tako da ono, štita. E, hvala ti. Da, ja sam se iznenadio isto. Automatizacija ostane, znaš. Igrao sam jako dugo košarku, od 8. do 21. godine i nešto se tu stvorilo, znaš. Taj neki skok šut je ostao. Skroz se promenila morfologija tela, sam imao 15 kila manje, možda i više. Imao sam 83, recimo, u mojoj karijeri, ono, sa 20 godina. Sad imam negde 97. Tako da se to promenilo. Čekaj, imamo isto kila sad, jebate. Da. Pa da. Koliko si visok? 183. 183, ja sam 195, znači... Uvijek kažem 184 kad lažem 1 cm. A, da. To mi je odgovor univerza. A čekaj, ti si sa tih 183 mogao zakucati, jel tako? Jesam, da. Mislim da smo pričali o tome. Jesam, da. Ja sam prirodni atleta. Od kad sam se rodio, moj otac je bio košarkaš. I on me usmeri u sport. I ja šta god da uzmem, beach volley, tenis, borilačke veštine, jiu-jitsu, stand-up ili rvanje, šta god da mi je, stoni tenis, šta god da mi daš, ja ću odmah da igram dobro, ne odlično. I mnogo brže ću da napredujem nego ostali. Imam dobru motornu kontrolu. Ja, kako ti je to s tim kilama? To ste baš htio pitati pa si me preduhitrio. Znači, ako si imao 15 koliko i više kila, odnosno manje kila prije, kad si igrao košarku ozbiljno nego sad, znači, ista situacija i kod mene. I nekako, teže mi je promjenu smjera raditi. Agilnost je... I ono, onak, odrazim se i ono, skužim, jebote, ko da imam u guzici još jedan kamen, ono, teški. Nije isto. Nije isto. Dobro, to je promenio sam način treninga. Mislim da sam zadržao način treninga, da sam ubacio ovaj novi sa što radim, hipertrofiju i tako dalje. Mislim da bi to ostalo negde na istom. Mm-hmm. Čak bi možda i napredovo. Mm-hmm. Ono što je kod mene dobro je što ja, to je moj savjet mladim. I to sam baš objavio nekom Reelsu, koliko u stvari im fali strpljenja. Moja priča je da sam ja, eto, znači sa 20 godina, recimo da uzmemo, da sam imao 83, a sad imam 97. Znači, to je, sad imam 33 godine, to je 13 godina. To znači kila godišnje. I to je bilo toliko konstantno, svake godine kila mišića. Skočim, ne znam, 3-4 zimi, spustim se na kilo leta i to što mi ostane, to je čista mišićna masa. Ali to je na godišnjem nivou. I onda samo im kažem, i onda me neki klinac upoznao u teretani, kao nikad ja neću biti kao ti, 97 kila, 100 kila, ne mogu da se ugujem. Ja kažem, čekaj polako, pa koliko imaš godina? Ne znam, 18, pa koliko imaš kila? 85, pa rekao, ti si mnogo bolji od mene, a sad ću ti pokažem moju sliku, 18, umrećeš od smeha. Ti ćeš biti mnogo bolji od mene u mojim godinu, nemoj se porediš sa mnom.
to ti smeta motivacijono i tako dalje. Znači, imaj psihologiju ovu, evo ti moja, stakmiči sa mnom, sa 18, već si me pobedio. I kad budeš svake godine pobeđivo, bit ćeš bolji nego ja sad. Vidio sam tu sliku, da. Ne znam da li to točno ta, ali napravio si usporedbu sebe. I, ali moram priznati da si i tad bio jako dobro građen. Znači, neki ljudi jednostavno imaju genetiku, ne samo količinu, odnosno raspodijelu mišićne mase, masti i sveg ostalo, nego i ljepotu mišića, da li znaš kako neko izgleda. Recimo, ja koliko god da vježbam, nikad ne mogu imati tako lijepo, znači ono, pozicionirana prsa, ramena i sve. Tako da, a mislim da smo o tome i pričali, možda ne s tom, s nekim drugim, recimo za bodybuilding, za fitness building, za nešto tako, ipak trebaš imati određene predispozicije, uzak struh, široka Absolut. Ramena, neke stvari. Može se to nadoknaditi, mislim, možeš natrpati mišića malo gore pa da se to zamaskira, ali te neke osnovne stvari čini mi se da moraju biti. Temelj su kosti, morfologija, kosti, da. Tako je. I ti možeš da imaš ovaj sternum koji određuje širinu ramena, ti ako imaš kratku kost, ti možda nabacaš koliko god hoćeš mišića, to neće da izgleda blizu toga. Da. Tako da je raspored toga, pa onda idemo u drugi sloj, mišići, znači koji je dominantan mišić, kako da gradiš simetriju tog tela i tako dalje, pa onda idemo onda endokrinologija, kako si hormonski, genetski, kako si podešen, da li si anaboličan, da li si malo više ono estrogeni tip, znaš, pa onda idemo životne navike, pa onda idemo ishrana, pa onda idemo tek trening. Tako da to je sve po slojevima šta utiče na kakva ćeš da budeš kad pričamo o estetici. Mm-hmm. Motoričke sposobnosti su skroz nešto drugo. Jasno. Nemamo toliko slojeva i to se više trenira. Ali ovo možemo da treniramo, da što se kaže, mi imamo taj temelj, ali kao skulptori, mi možemo da nabacujemo gline, ne možemo sad da menjamo temelj, mm-hmm. ali možemo da nabacujemo da to izgleda bolje ili lošije. Znači, čitao sam drame kod nekih bodybuildera koji se natjecali, ono tipa, jednostavno imaš poredano krivo, trbušne mišiće nisu ih pravilni. I možeš, šta god hoćeš napraviti, nema šanse, to je tako. Raspored mišića je takav i onda je to njima veliki problem. Recimo, ako ima krivi, nisu u redovima, nemam pojma, ono. Tako da sam gledao, ušao u te nekve dubioze i to mi je bilo full zanimljivo. Znaš šta mene zapravo zanima sad? Ti si, ajmo reći, tvoj izgled je tvoja reklama na neki način, baviš se takvim sportom, ali s druge strane, jako puno vremena provodiš, evo, sam si rekao, na putovanjima, konferencijama, držiš sam predavanja, imaš taj nekakav foraj u balansu, pa si prekljeta u Ibici, ali svejedno vježbaš, ali se i kršiš na neki način, mislim, imaš 33 godine, šta ćeš. A moraš svejedno voditi brigu o svom izgledu, jer ti je to, no, to te prodaje na neki način. Ne samo dobar glas, nego i izgled, budimo iskreni. Kako, jel možeš ljudima reći kakav je danas sa svim ovim obavezama tvoj režim ishrane i treninga? Ja mislim da će to ljude jako zanimati. Znaš šta? Doslovce, koliko treniraš, koliko posvećuješ recimo masi, koliko definiciji, koliko onda da im otprilike kažeš sad kad si izgradio već jedno to tijelo koje izgleda impresivno, kako ga održavaš? Ono što ja uvijek kažem je znanje je moć. I to je onako neki ono arhetip koji itekako ima smisla ovdje. Ja svaki put što ti kažeš, evo sad, danas sam putao ceo dan u Zagreb. Jeo sam dva put na benzinskoj pumpi. Nisam sam pravio gdje bi ja idealnu opciju. Međutim, postoji od idealne opcije ima pet nivoa koliko mi možemo da je pokvarimo. A dosta ljudi ne prepoznaju te nivoe. Znači, ja ću kad dođem na benzinsku pumpu znati da izaberem najmanje zlo, po znacima navoda, čak neke i dobre stvari. Od svih tih izbora, isto tako, kada pričamo o alkoholu, kad pričamo o nespavanju, kad pričamo o Ibici, kad pričamo o treningu, ja se trudim da upoznam svoj organizam. Bavim se malo neurologijom, malo endokrinologijom, malo biohemijom, malo teorijom sportskog treninga i tako. I sve se to skupilo da ja mogu da prepoznam, prvo, da izaberem dobru stvar, da kažem, aha, danas mi treba trening ovakav i ovakav, pitam sebe pre treninga kako se osjećaš umoran, kako si spao, kako si jeo, kako. Znači, kao ono veštačka inteligencija. Aha, znači treba ti taj trening. Taj trening će ti doprinijeti najviše za taj dan. Sutra ideš, putuješ i tako dalje, ok, kad ćeš da legneš. Mislim, sve to nekako podsvesno, kad imaš znanje o tome, ti samo praviš bolje izbore. U boljim izborima je te nijanse. Ono što ljudi često rade, kažu ovako, ako sam na godišnjem odmoru, ako sam na Ibici, ma, nek ide život. Da. I onda šest all dana, in all in svud. A ja kažem, vidi, na Ibici, hajde uživam
ali da se ne upropastim toliko. Da, da, da. To je, znači, da izvučem najbolje od oba sveta. Kako ću to da uradim? Pa dobro, danas ću da uradim trening. Dobro, spavat ću popodne. Napravit ću neki protokol, meditacija 10 minuta, samo malo mozak da mi se odmori, da se ne razbolim sutra dan. Hladan tuš ujutru, da me drži budnim i tako dalje. Uveče neću da ostanem do 7 ujutru, otiću kuću u 4. Sutra je novi dan, sutra je novi izlazak. Ali ajde uradim prvo nešto dobro za telo i ishrana. Pa da ću imati manje ili više energije? Znači, meni sad treba energije, hoću sad da iskoristim i bice i tako dalje. Znači, ješću kvalitetne stvari. Mm. Tamo imate kako dobrih stvari da se izabere na ulici, jako dobrih stvari, oni baš tamo, tamo baš može dobro da se čovjek hrani. I ubaci jedan, dva treninga za 6 dana, šta ti je to teško, ti sat vremena. Eno ti teretana na 5 minuta peške. Malo se odvojiš, opešačiš, propuštiš neku dnevni parti i iskoristiš za teretanu, popodnevnu dremku i razumeš, znači, taj sistem moj. Jasne. Tako mi je generalno. Kad sam u Novom Sadu, onda sam u prirodnom habitusu, onda imam svoju rutinu. Mm-hmm. Onda sam vojnik. Kako ona izgleda? To vam baš zanima. Iz današnje perspektive. Ja volim jako puno da treniram. Kad kažem puno treniram, ja kad sam u Novom Sadu, ja radim minimum 7, a u proseku radim 9-10 treninga nedeljno. Ja jako volim trenirati 2 puta dnevno. Osjećam se bolje. Ja ujutru ustanem, na prazan stomak imam kardio od 30 do 45 minuta, gledam UFC countdown ili slušam podcast naučni ili čitam neku audio knjigu. Znači, to spojim sa edukacijom ili sa zabavom. Kad se dižeš? Oko između 7 i 8 uvijek. Ok. I odmah? Znači, bukvalno obavim onu jutarnju rutinu, gledam sunce, hladan tuš, sve što radim ja. Generalno zapišem dnevnik, malo plan za danas, poslažem u glavi. Prva stvar koju poslažem u glavi, idem po neki dopamin. Dopamin mi je nešto što sam uradio dobro za telo, bolje osjećaj, to će me terati napred. Idem da osvojim dan. Ja ga osvajam svaki dan. Odradim kardio, odradim malo kor mišiće, trbušnjaci i tako dalje, neka dobra muzika. To me raspoloži, posle toga ide obrok i onda ide malo posla. Aj sad nešto dobro da uradim produktivno što se tiče posla. Odem u kancelariju, zakažem par sastanaka, obavim par poziva, postavim nešto na Instagramu, opet neki dopamin, radim se nešto dobro za moj lični brand ili za brand za koji ja radim. Posle toga opet neki obrok, ide uveče opet trening, ali sad je trening nije kardio, nego je sad trening nadopterećenja. Mm-hmm. Znači radim tegove, uživam u tome, slušam uvek muziku neku, isključim se, to je neki moj onaj da se isključim iz sveta. Jel uvijek radiš, ok, ako imaš recimo, rekao si 7 dana, koliko si rekao, 9, jel tako, treninga? Dakle, recimo 10 treninga, radim 3 puta nedeljno. Ajmo uzeti 10 i ako su ovi, ne brojimo, znači, jel imaš 10 treninga u teretani tih ili se zbrojiš i ovi kardio i u teretani? To je ukupno sve. Ukupno. Ajmo reći da je... Znači, 3 kardija imam. Ajmo reći da je 3 kardija, da je 7 sa tegovima najvećer u teretani. Da li onda imaš tipa danas radiš ove mišljenje skupine, pa onda sutra ove, pa onda kak si to izračunaš? Da, Mislim, ljude će zanimati kako točno ti radiš, zato što stvarno izgledaš ono bolesno dobro i unatoč tome što, jer obično ljudi kad se ovako angažiraju kod ti na razne strane, onda odjednom se više ne skidaju goli nego su majicama, znaš? Pa zato što malo kočicu daje. Pa da, a gle, jako teško je biti toliko discipliniran. Gledam tebe, stari, ti sve bolje i bolje izgledaš. Pa da, zanima me točno kako. Pa evo, ja sad recimo opomenuo se u Holandiju sutra putujem. Prekstra. Ja čim dođem u Holandiju, prvo što idem je u hotel, a drugo u teretanu. Da, i onda može sve. Da. A to je meni sat vremena mog mira da se ja podesim. Jasne. To je kao sidro sam bacio. Jasne. E, onda mogu da idem. Da istražujem, da gledam, ja sam široke svesti, što se kaže. Ali prvo, hoću da bacim sidru, a to je teretana. Da ti odgovorim na pitanje, recimo, program treninga unutar nedelje. Ja radim tako da mogu svaki dan da treniram, a da sam odmoran za tu mišljenu grupu. Recimo, radim push, radim grudi, triceps. Utorak radim leđa, biceps, obrnuto samo. Sreda radim noge. Tak sam, imao sam ja slično. To je obično tak savjetuju, da. Četvrtak radim, ne znam, neka ramena i kor. Petak radim neki high intensity interval trening, kružni za celo telo. Subota radim ono što mi nedostaje u mojoj muskulaturi, meni su jako dominantna ramena i trapezi, uvek su mi nedostajale ruke. Radim ruke. Recimo sa nekom kompleksnom vežbom, da li je to podsek iznad glave, da li je neko mrtvo dizajn ili nešto da.
i sedmi dan odradim neke male mišljene grupe, vrat, listovi, opet nešto što mi je odmorno što osetim. I ja bukvalno slušam svoje telo. Moj program je, se dešava 5 minuta pre nego što podignem prvi teg, aha, šta mi je odmorno, šta mi je umorno, šta sutra, kako bi rasporedio, šta mi sad treba, koji intenzitet, koji volumen, kako sam to radio, ne, ajmo da pojačavam malo. I to je prema ličnom osjećaju. Mm-hmm. Zato što je trenažni proces i šta ćeš ti da uradiš na treningu, ja jako cenim kad neko ima program. Program ima ona linearna progresija, ima cijela nauka oko toga. Međutim, ako si ti na nivou da slušaš svoje telo, da prikupljaš informacije, ti možeš onda preko koliko si spavao, koliko ti je rezerva glikogena u mišićima puna, znači kako si dobro jeo, ovaj prethodni dan, dva dana i taj dan, da, i kako se generalno osjećaš, centralni nervni sistem, da li si umoran, da li nije, da li si aktiviran, da li si eksplozivan i tako dalje, ti možeš preko tih nekih signala slušajući svoje telo da programiraš taj dan. Sad imamo tu neku modernu metodu, zaboravim se kako se zove sprava, ali uglavnom staneš na spravu, profesionalni sportista i dođeš kod kondicionog trenera i on ti kaže, ok, šta ćemo danas trenirati? I kaže, ček polako, da te istestiram. Staneš na spravu, on mu izmeri koliko mu je centralni nervni sistem odmoran. Ako mu je umoran centralni nervni sistem, nema poentu da on radi eksplozivne radnje. Snagu, polimetru niskog intenziteta, visokog intenziteta, da radi neke eksplozivne rotacije. Nema poente. Samo ćemo loše doprineti. Zapamti gdje si stao. Da. Samo da te prekinem sekundu, znači kod Lea, Leonarda Pietra, naš najpoznatijeg i možda i u Evropi najpoznatijeg boksičkog trenera, kad sam došao u dvoranu prvi put i sada, to su bili ono vrhunski sportači, Babić, Milun, Sep, znači ono olimpijci, i on ti dođe i onak, je dan sparinga, sam ti pita kako se osjećaš. I prema tom odgovoru ti da li ješ sparirati, ne. Ako uopće nanjuši da nisi unutra i da se ne osjećaš sasvim dobro, nema spariranja za tebe. Zašto nećeš imati benefit? To on kaže. Kojeg smisla ima? Tako je, tako. Kaže, samo ćeš raditi loše tehnički, nećeš se držati taktike, možeš primiti batine, nema smisla, odi raditi nešto drugo. Izvoli dalje. Ja sam dugo radio kao personalni trener. Sad više ne radim. 11 godina sam radio. Ja kad vidim klijenta, dobijem pola informacije. Pola informacije dobijem kroz komunikaciju. Ja ga pitam, kako si spavao sinoć? Kad si zadnji put jeo? Kako se osjećaš? Jesi imao stresan dan? Jel ti se trenira? 5 pitanja. Gde ja onda sve znam za koju vrstu je on trening. On je nekad za lagano istezanje, za mobilnost i za malo core aktivacije i šaljem ga kući, a nekad je i za trening snage ili za high intensity trening i gde može telo da ubaci u 6. brzinu. Prema tom odgovoru, sad zamisli da ja imam program unapred određen i čovjek mi dođe koji je spavao 3 sata, sinoć je izašao, dehidriran je, pio je sinoć, žena ga je zbog toga što je pio posvađala, znači pod užasnim stresom i nije stigao da jede i došao mi na trening. A ja imam neki program treninga koji ide, kaže ovako, vidi, 3. dan druge nedelje se radi to, high intensity trening, idemo na 6. brzinu, on kaže... I onda se čovjek razboli. Jasno. Ili se razboli, ja nezadovoljan. Imao taj pristup da. Ljudskom telu da ja preko, ono, ja imam taj hashtag neki slušaj svoje telo. Mm-hmm. To je cijela nauka oko toga. Znači, naše telo daje određene signale, samo ih treba pratiti. Mm-hmm. I ako znaš da pratiš signale, imat ćeš bolje izbore. Mm-hmm. Bolje izbor šta ćeš danas da radiš za trening, bolji izbor šta ćeš da jedeš, da li ćeš da spavaš ovoliko ili onoliko, da li ti treba odmora preko dana ili ti ne treba odmora, šta ti treba u životu, da li si srećan, da li nisi srećan. Znaš, i onda se, kad praviš bolje izbore, onda ide ono fore u balansu. Mm-hmm. Onda možeš da radiš nešto iz hedonizma a, i nešto za opšte zdravlje i za produktivnost i te dve stvari da ne pate jedna zbog druge. Mm-hmm. Da ih raspoređuješ, ja ih raspoređujem, ne raspoređujem ih 50-50, iako je fore u balansu, ljudi često tako, nego ih raspoređujemo 80-20. Imam sad Da, 50 ili možeš ono... Da, ono jedan ovako... 20-80. Da. Ne, ono se čude. Pa ček, zašto? Tako sam se ja čudio. Pa zašto tu imam čovječe? Svaku večer satrem jednu kutiju napolitanki. Ja sam si šale stavio, vidim da je dobro prošlo jako. Kažem, Đoković, Zdravković mentalitet. Misleći na 5 dana sam Novak Đoković, 2 dana Toma Zdravković. Da. Znaš, mislim, ali 5 dana sam Novak Đoković. Olimpijski sportista, 2 treninga dnevno, san, rutine, disciplina, pravi izbori. 2 dana sam Toma Zdravković. Ne kažem ja da to treba svako. Mene onda tamo kritikuje, pozivaš omladinu da piju. Ja kažem, čekaj, ja kažem da ja tako radim.
ceo život i uspeva za mene. Nemojte gledati mene, nisam vam ja primer. Ja vam kažem kako može ako ste za, ako niste za ekstreman primer. Dosta ljudi nije za ekstreman pristup. Znači ti kad mu kažeš, vidi, 10 treninga nema, on će kaže, onda neću ni da počne. Razumem, ne dnevno, izvini, nedeljno. Jasne. Ili kad mu kažeš, vidi, keto dijeta, to je uzrastno teško držati. Jako, ili... to na početku. Pa, to je užasno. To je užas. Onda ulaziti u kalorijski deficit, brojati kalorije, to je užasno zahtevno. To ljudi neće ni da krenu. E onda sam ja rekao, pre 11 godina, 12, čekajte polako, ajmo, fore u balansu. Šta to znači? To znači da možeš bez brojanja kalorije, ali ću te naučiti kako slušati svoje telo. To znači da možeš i da ideš, da pojedeš neku palačinku, ali da je staviš posle treninga. Mm. To znači da kad te zove neko kumstvo neko, da možeš da ispoštuješ šta god ti se radi. To je jedan dan, 6 dana si odradio dobro. Časti se, nagradi se, ako ti treba to. Meni treba u životu. E sad, ako vam treba, može. Ali ako vam ne treba, budite svi enoga plaza. Čovjek ne izađe, ne pije, on kad je u kampu, 2 treninga dnevno, spava do tad, leže tada i to je to. Holandija. E, ako ste za taj pristup, odlično. Ako niste, nemojte odustajati zato što niste. Postoji nešto u sredinu, tu sam ja da vam pokažem svojim primjerom, može i Ibiza, može i trening, može i naučna konferencija, može i Dubaj, šta god, sve može, samo sa pravim izborima i s upoznavanjem svog tela. Kako ti mjeriš svoj uspjeh? Jer evo, sad ti si došao do jedne razine koja je vrhunska i u kondicijskom smislu, a znači obično ljudi ili žele izgraditi kondiciju ili žele izgraditi izgled, jel tako? Jedno ili drugo. Ili oboje, naravno, što je najbolje. Ti si u jednom i u drugom došao do visokog nivoa i sad imaš to jednu postojanu i fizičku formu i fizički izgled. I rekao si, ti sam slušaš svoje tijelo, imaš nekakve deficitarne mišiće tipa poput bicepsa koji tu i tamo više radiš. Da li ti gledaš svoju formu, ok, sad sam, da li si cijelo vrijeme svjestan nekako podsvjesno svoje forme, di ti se tijelo nalazi u kojem trenutku i da li imaš još neki generalni plan, ok, želim još malo dignuti ovaj dio, tako da ono, radiš, ajmo reći, na nekom segmentu, ali ukupno radiš, ne znam da li me razumiješ. Razumijem te, apsolutno. Šta hoću reći, da. jer kad jednom si izgradio tijelo, onda je lako to održavati, ali dogodi se, i to je drugo pitanje, da ljudi jednostavno počnu pretjerivati, da ne vide, da sebe uvijek vide kao premalo. Kako se odhrvati tom jednom challenge-u koji je velik u bodybuildingu i kojem sam ja isto upao u jednoj fazi, ono, koliko god si premali si, znaš, ono, a onda skužiš, pogled slike prije par mjeseci, skužiš ujebote, tad sam bio puno manji nego sad. Dva pitanja, dosta kompleksna. Da, izvoli. Da, dosta kompleksna, evo malo ću da isfilozofiram, a ono što sam godinama naučio je da kontrolišem ego. Nekad sam bio takav, nekad nisam bio zadovoljan svojim telom u kojoj god formi da sam bio, a bio sam u dobrim formama, onako nadprosječnim i tako dalje. I uvek sam mogao sam više kila da podignem, da bolje izgledam, sam manje posto masti, više mišića i to ide u nedogled. Točno. Ono što je to je rupa bez dna. Mislim, to je ono što te to vodi je jednog dana u prolaps diska zato što se takmičio sam sa sobom u nekom PR-u na deadliftu ili te vodi u neku pad imuniteta zašto si sad na 4% masti i 3 nedelje si bio na ekstremnom režimu i totalno dehidriran, hormoni su ti pali i ceo organizam treba da se rebootuje onda 3 meseca, znači napravi si lošu stvar. Obe stvari su otišle u kanal, zdravstveno. I jedna ako viješ snagu i druga ako viješ estetiku, je li tako? Jasne. Ono što sam ja nekim radom na sebi, nekim drugim stvarima, ja se interesujem za mali milijon stvari, sam uspeo taj ego da vidim gde mi je u životu i da ga kontrolišem. Da li napred, da li nazad, da li centriram. Ono što ja, kad sam uspeo malo to da kontrolišem, sam prvo što se promijenilo, sam postao zadovoljan sobom. I ja sam sada, ja kažem uvek, na 10% od moje najbolje forme u životu. A 10% treba mi 2 meseca, sa mojim znanjem, da dođem do toga. I ja sam uvek igram tu i kad se pogledam, ja sam prezadovoljan. Ne bih volao ni 5 kila više, ni 5 kila manje. To je bitno, jako. Da. I tako gledam i kad sam to postigao, onda sam tek mogao da unesem nešto što se zove zdravstveni aspekt. Aj sad da gledam kako će... Da, ja se ti inače fokusirao prosti isključivo na izgled, ovo ostalo ti ono sočiš. Jedno vreme sam se fokusirao na snagu. Ja sam bio, snagu, da. Da, pričao sam priču na Instagramu, da čuju i drugi ljudi. Bio sam na seminaru Stuarta McGilla. Stuart McGill je najveći stručnjak za kičmu na svetu. Kanadjan, jedan dekica, neverovatan naučnik.
mene Stuart video i pokazao prstom na 30 ljudi, kaže, reci mi koliko dižeš na mrtvom dizi. Ja kažem, 250. Kaže on, slušaj ovako, imam pitanje za tebe. To pitanje mi promenilo filozofiju treninga. Kaže, hoćeš da budeš još jači, još više kila dižeš, možemo ti namestiti program, vidim da si jak, da si prirodno napravljen za to, ili ćeš da budeš dobar deda jednog dana. Mm-hmm. Nećeš biti invalid. Tako je. Moći ćeš, kaže, da se krećeš za svojim unucima ili, i moćeš da trčeš za njima, da im pokazuješ šta si, da im pokazuješ svoje motoričke sposobnosti. I to me raspametilo. Jer sam ja ovde išao, ajde dignem još 2 kile više, ajde 5 kila, ajde sledeće godine mi je plan. Gde to ide? Gde ja imam transfer toga? Sem zadovoljavanje ega. Gde? Al ću na ulici da neku stvar, da potrčim na bus pa će mi to pomoći. Ja se nisam takmičar u sportu. Da sam sportista, dva opravdanja. Ako si sportista, pa hoćeš držati to, hoćeš da transfer u sportu, imaš više sile, snage i tako dalje u borilačkim štinama, treba ti mrtvo rizanje ili u rbanju, ili u MMA recimo. Ili ako sam takmičar u powerliftingu. Znači, takmičim se u brojkama, to mi je život. To su dva opravdanja. Ne postoji treće. Momci, ja vam kažem to, doćete u moj godinu. Dođite u moje godine i rećete da sam u pravu. Sad ćete reći, oj, nema pojma. Da. Ali dođite u moje godine i vidjet ćete da kad budete zadovoljni sobom, svojim izgledom, svojim motoričkim sposobnostima, da nećete morati da ugrožavate zdravlje. Znači, nećete morati da probate ovo, nećete morati da gurnete još 5 kila više, nećete morati, jer je to rupa bez dna. Znači, u nekom trenutku vas čeka neki problem. Mm-hmm. E sad, to ti je kao da tražiš problem. Kao na ulici da ideš i da kažeš, s kime bi se mogu potući. Znači, tražiš problem. Tako da, to je to jedna dobra paralela, tako da osveste ljudi, samo treba da iskontrolišu ego, to je da vide kojim način da oni prepoznaju gde je to i kako da ga koriste za sebe, ne protiv sebe. Jer ego moćan pokretač. Ne kažem ja svima da ugase ego. To je najopasnije. Nemojte da postanete budistički monasi, to je jako opasno u 21. veku. Borit ćete se za egzistenciju. Ego vam treba da se bori za vas, zajedno s vama, za egzistenciju, da vas gura napred. Ali vam ne treba prevelik jer će da vas to odvede u razne zdravstvene probleme kad pričamo u fitness mjestu. Mislim da je stvar kontroliranja ega najbitnija individualna stvar za svakog pojedinca u životu. Ali ne i za sportiste. Zato što meni stalno onda komentarišu dole, a kako ovaj sportista ne... Znači, sportisti... Ne, govorim za normalne ljude. Za normalne ljude, ovo je cijela priča za normalne ljude. Ok, čak i na nekoj razini kužim ja da neki sportaši mora imati izražen ego da bi konkurao i da bi morao, jer on sebe kroz to uvjeravanje da je on najbolji zapravo dobiva ekstra kvalitetu da on stvarno je najbolji. I to je ok meni. Ali mi govorimo sad o meni, tebi, Martinu, nekom drugom, a i većini ljudi koji nas gleda, to nisu ljudi koji igraju Ligu prvaka i se bore u UFC-u, nego su ljudi po teretanama i po dvoranama. Pitanje svih pitanja. Ti si rekao da si ga nakon nekog vremena nije lako iskontrolirati ego kad dobro izgledaš, mlad si, zgodan si, svi ti podilaze, lako doći do ženske, ovo ono, onda ti ego naravno raste. To je prirodni tijek događaja. Kako si ga ti, mislim da je to najbitniji savjet za bilo koga, kako si ga ti uspio iskontrolirati? Jer ovo što si ranije rekao je vrlo zanimljivo. Ja sam gledao bodybuildere i to ljude koje poznam, odnosno nisu bili bodybuildere, ali su se malo po malo pretvorili u njih, isto kao i ove ženske koje idu na estetske operaciju. Krenu sa ovakvim usnama, pa ovakvim, bok na kraju, stvarima oni su samo usne, samo nos, samo sise, plastika na sve strane i onda ti shvatiš iz razgovora s njima da one uopće ne razumiju da je to tako. Oni sebe smatraju sad, to je taman. I onda vidim to kod nekih ljudi koji se bave bodybuilding, odnosno vježbanje. Ista stvar, nikad dovoljno velik, uvijek samo veći, veći, jači. Rješenje je iskontrolirati ego. Kako to učiniti? Znam da to nije jednostavno, ali daj bar neki početni savjet. I sad baš razmišljam, nikome ovo nije pitao i ovo je super pitanje. Ono što neću da kažem nešto što je trivialno i rutinski je da to sada prihvatite sebe kakvog jeste. To apsolutno nije istina. Ono što mi svi imamo je neko očekivanje od sebe, percepciju. Što si bliže tom očekivanju, ti ćeš moći da budeš zadovoljniji. Znači, lek za kontrolisanje ega je rad na sebi. Kad ti postaneš sebi zanimljiv, cool, da dobro izgledaš i tako dalje, onda ćeš ti moći da se posmatraš na realan način. Znači, kažem, posmatranje na realan način je da ti vidiš svoje dobre i loše strane.
Ali da, da ti je to vrhunska vest. Zašto, zato što možeš da radiš na njima. Da dobre poboljšavaš, ali loše da naglašavaš malo, da probaš da ti bude manje loše. E, znaš, i to je ta igra neka samo posmatranje. I ego se leči kroz samo posmatranje. Znači, biti realan sa sobom i dolaziti do te neke tvog očekivanja. Svi imamo, kažem, opet neke očekivanja koje su se verovatno dešavaju nekom podsvesnom nivou gde ja treba da imam određena, u mom slučaju, znanja, da izgledam na određeno ovako, da sam određeno produktivan i određeno ovamo, evo sad sam uveo još jednu komponentu, humanitaran, da bi ja imao bolje posmatranje sebe i da bi mogao ego da spustim i da nemam takmičenje sa drugim ljudima, da im ne smetam, nego da mogu da se radujem njihovom uspehu, zato što sam i sam uspešan. Nisam ja radio na egu, sad ne znam ni ja šta sam uzeo od nekih meditacija, pa mi se ego. Ne, nego sam radio na sebi dovoljno da ja sam i uspešan, da sebe percepiram kao uspešnog čovjeka, da bi mogao da se radujem i tuđem uspehu. Da sam ja dovoljno estetski... Mislim da je ova rečenica najbitnija. Znači, ti kad si dovoljno samosvjestan svoje kvalitete, onda nemaš problema sa uspjehom drugih. Apsolutno. I to je ključno. Da, čak ključno. I tada, to je jako zanimljivo, tada ti u životu tražiš ljudi koji su bolji od tebe. Tada. Znači, da, kada da, dođeš da, do toga... Želiš se izgrađivati još da bolje. Da bi ti bio bolji, zato što vidiš tako, da ti to jako točno, znači. Točno. Znači, ne trebaju ti više ljudi ovi koji te tapšu po ramenu. To je bila prošla faza. Istina. Sad hoću fazu gde ja slušam, gde ja hoću da naučim od nekoga. Uopšte me ne zanima ovo, ja znam ko sam. Znači, možete mi komentarisati kako god hoćete. Nećete me ništa promeniti. I to je stvarno tako. I to se trenira. I jako mi je sad dobro što mogu se radujem nekom, što mogu nekog da pohvalim. Vidim da je to ljudima čudno. Ja dosta često nekom kolegi koji je neka tenzija između, ne znam, to je najgluplja stvar u ovom poslu, ta neka sujeta i tako dalje. Ja sam lik koji priđe, brate, nikad nisi bio u boljoj formi. Svaka čast, brate. Mnogo si veći od mene, samo cepa. Vidim da su ljudi jako iznenađeni. A to ne bi mogao da kažem da ja nisam zadovoljan sobom. Tako da, kad pričamo o egu, znači, ajde, ako već je problem, koristite ga da izgradite sebe, da smanjite spolja, taj što ste ono toksični, nego tu energiju koju vam daje ego, a daje vam, usmerite na sebe. Kad se izgradite do određenog nivoa, e, onda ćete moći da kažete, e, ovo je realna situacija, očekivanja su ovde, tu sam negde, e, sad sam povukao ego i sad mogu da on radi za mene. Tako, i sad ću da privučem ljude koji su bolji od mene, da bi se ja izgradio i da bi napravili nešto zajedno, da promenimo nešto. Meni je uvek to bilo. Nešto da promenimo jedan centimetar nekog, da utičemo nekog, meni je to neki vrhovni cilj. Ja uvek kažem, ja sam onda spreman za gore. Znači, jednog čoveka da promenim, da ga usmerim. Ne moram ni ja da ga promenim, nego da otkrije preko mene nekog drugog ko će mu promeniti život. Ili nešto da se desi društveno. Neke nove generacije da imaju neki drugi mindset. Meni prilaze klinci od 16, 17, 18 godina, pitaju me mnogo ozbiljna pitanja. Ta pitanja ja nisam imao u njihovim godinama. A zato što su oni slušali, ne mora mene, nego slušali su ovaj podcast, slušali su onaj podcast, prate ovog lika, interesuju se za mnogo dublje stvari nego što sam ja se interesuo u njihovim godinama. I onda ako je sam neki razlog, i ja tu, pa meni je to uspeh. Kad se mi pitaju kako rangiraš uspeh, meni je to uspeh. Da mogu da dovoljno da promenim neku situaciju, da uložim u budućnost i trenutno da iskoristim svoju neku popularnost, ja, što ti kaže influencer, ta reč mi se nikako ne sviđa. Da, grozno, ali ne, mislim da je ono. Ali jesi. Da. Znači, influence je utjecaj na druge. Mislim da ti to želiš na neki način ih imati. Apsolutno. To je, ali je negativna konotacija. Našem narodu ovde reči smetaju. Zato što su ljudi koji nisu razumijeli taj posao, bili ljubomorni i onda ga ocrnili i etiketiraju ih samo zato što oni misle da je to lagano. Da. Znači, znaš, to ono, gde on je influencer, to svako može, on ništa ne radi. Nađi get a job, ono, odi vozit kamiona. To što ti od jutra do mraka treniraš, danas si u Dubaju, sutra Amsterdamu, pa u Zagrebu radiš 50 sati dnevno, a ne 8, to nikog ne zanima, razumiješ? On su svi lakše reći gde on je kreten influencer. Ja, evo sad, mislim, kad sklonimo tu reč influencer, koja odmah izaziva neku blokadu i kažemo. I kažem pravo značenje te reči. Ja mogu kažem sam ponosan na to zato što ja imam društvenu mrežu koja se zove i zove se isto kao ja i na njoj možete naći gomilu besplatnih savjeta. Da li vam se sviđa ili ne, to zavisi od vas. Ja sam stavio besplatne
vrednosti, savete o ishrani, suplementaciji, snu, hladnom tušu, sauni, načinu života, rutinama, disciplini, ima motivaciji. Znači, sve je dostupno tamo za, ja bih rekao, svakog ko se interesuje za neki wellness, ne čak ni fitness, nego wellness deo, dugovečno zdravlje, rad na sebi i tako dalje, sam vezao sa fitnessom, hipertrofijom, treningom. I ovaj, ima highlight edukacija gde su predavanja po 15, 20, 30 minuta o uskim temama ili po minut, dva, gde ljudi mogu i tekako da otkriju nešto što nisu znali i da primene odmah. I zbog toga ja mogu kažem da sam ponosan. Ja ne prodajem za sada ništa. Ne prodajem moj program. Ste čuli sad da imam neki program da prodajem? Ne, nego dođite, vidite, ne morate me zapratiti. Ako nešto naučite, meni će biti prvom drago. Ne morate ne mi kažete. Već mi je super. Kad pričam, ovo mi je super. I to mi je dosta. I to je to. Mislim da je ego dobar do granice dok te motivira, ali kad ti mijenja perspektivu, onda je problem. Mislim da smo zaključili da je to tako, ovo si dobro primijetio za influencere. Recimo, ja sebe više ne smatram novinarom, već dugo. Ja mislim da sam ja propagator borilačkog sporta, ajmo reći tako se smatram. I to je na neki način isto influencer. Jer pokušavam utjecati na druge ljude da borilački sport vide onakvim kakav je. Kvalitetan, popularan, plemeniti, da su unutra najbolji ljudi. Znači, obično se susrećem, odnosno susreteo sam se čitav život sa stereotipima, sa optuživanjima unaprijed, sa nekim pretpostavkama, gle, to su kreteni i htio sam kroz ovaj podcast to ispraviti na neki način i naravno da tu nisam objektivan, nego sam često i subjektivan i zato se ne smatram novinarom, nego mislim da sam, ajmo reći, propagator borilačkog sporta. Lijepo se osjećam u toj funkciji, lakše mi je nego novinar, ne moram biti objektivan, ali htio sam ti zašto to govorim, zato što mislim da nije biti sramota biti fitness, odnosno influencer za zdrav život. Samo što na našim prostorima, to je još kojih prije, ne znam, ono, sjećam se, prije 10 godina su se na televizijama sprdali kao, rekao je na Facebooku, ono. Sad je Facebook najbitniji kanal komunikacije na svijetu. A koliko je trebalo? Par godina da se to dogodi. Pa onda pojavio se Instagram i ovaj neki tamo glupi Instagram sa slikama. Stari, danas je Instagram bitniji nego bilo koji drugi medij na svijetu ili mreže ili bilo šta drugo. Tako da, trebamo paziti šta govorimo. Ono što ću da dodam na ovu cijelu priču je ono što sam ja primetio je da koristim taj Instagram alat da me mnogo više ljudi čuje. Ono što sam, ja sam zadnjih 7 godina profesor. Ja predajem na 3 razna kursa koje je Podgorica, Beograd, Novi Sad i tu predajem otprilike u prosječnom je 30 do 40 ljudi po raznim tim konferencijama. Sad predajem. Međutim, kad stavim nešto na tu društvenu mrežu, ja isto to pričam u predavanju, to onda čuje 50, 100, 150, pa, ima, ne znam, po 3 miliona ljudi da čuje neki klip. E, to je jedina razlika. Znači, vama pričam uživo, vama pričam na društvenoj mreži. E sad, zovite to kako god. Vama me zovu ljudi profesore, a vama me zovu ljudi influenceru. Ja sam okej sa oba naziva. Samo nemojte da ubacujete u negativnu konotaciju i da vam kod prve pravi se to blokada. Dajte šansu, čujte i onda procenite svi. Daj mi još jednu sekundu. Ljudi, vjerojatno ste vidjeli, ako niste, ovdje na stolu Martin će prebaciti laganini na kamericu tu. Xiaomi 12T, njihov najnoviji mobitel koji je vrhunski kao i svi. Evo, ja i dalje koristim svoj. Znate da smo prije ljeta imali jednu sličnu akciju, sada imamo ponovo. Znači, uz kupnju bilo kojeg Xiaomi uređaja iz te 12T serije dobivate Mi robotski usisavač Mob 2 Lite, koji ima vrijednost sam po sebi 1749 kuna i zato iskoristi priliku i ugrabi nešto iz serije Xiaomi 12T. Evo ovdje, mislim da ćemo u sljedećim emisijama možda i predstaviti još detaljnije sam uređaj. Šta sam te htio pitat, kak je bilo na Ibici, by the way? Šta je bilo, koliko si bio, kako si uopće odlučio? Nikad nisam bio na Ibici, dok sam bio mlađi, mi je to bio jedan od onih check markova koji nikad nisam stavio, ali jebi ga. To je meni na bucket listi već duže vreme i nešto sam želeo da onako da precrtam i nisam ga precrtao, jer ću sljedeći godin vjerojatno ponovno. Zašto? Znaš šta, ja sam bio... Koliko si bio? Tjedan dana? Šest dana. Radoznao sam bio zašto svi, ceo svet, ima par mesta na svetu gde se ljudi okupljaju koji su u toj nekoj svesti, ja kažem, energije, kako god to zovemo to. I ovo je definitivno jedna tačka na mapi sveta gde se ljudi okupljaju sa svih strana. Bilo da si, ne znam, ja iz Amerike, Gruzije, da iz Srbije, gde god
na Ibicu, ovaj, nekako je to jedna tačka. I to se da otkrijem zašto. I ovaj, kad sam otišao, meni generalno prije Španija. Mm. Ja već duže vreme nešto sad razmišljam, ovaj, Barcelona recimo i tako dalje, da obiđem malo Španiju, da ja vidim, nešto me tamo vuče. I, ovaj, i sa Ibicom sam potvrdio ta neka energija, opuštenost, taj neki način života koji je tamo, ovaj, mi se užasno sviđa, a na to dodaj sad 6 dana da su najjači, ne znam, DJ-evi, nastupi i vamo tamo i generalno ostalo je prelepo. Puno lepih plaža, ljudi sa svih strana, ta neka energija, svi su došli da se provedu i da se zabave. Mm-hmm. Samo to je posebno. Jasno, jasno. Znači, nema ljudi koji su u brizi svakodnevno i tako dalje, malo je nerealno. Malo je nerealno. I onda odeš tamo, 6 dana budeš u nekom nerealnom svetu gde su svi veseli, nasmejani i gde su svi došli da se upoznaju sa raznih delova sveta i da čuju neku muziku. Na sve to ide, ajde. Muzika, klubovi. Bio sam u najboljem klubu na svetu. Hajbit se zove. Mm-hmm. Rangiran broj 1 na svetu. I kak je bilo? Neverovatno. Nerealno. Neverovatno. Ono, hologram silazi sa ovaj, od gore skrovak, hologram 10 metara, čovjek se okreće, neki, ovaj, neka žurka pozna, telo, fasa, recimo. Je teško upasno unutra, ste li najaviti, kako je? Nije, ono nađeš naše ljude sa Balkana. Normalno. Ono, prvi dan, i oni tipično daju VIP acese svugde, znaš, i tu ih malo častiš, da, on, to su naša posla i mi smo dobri u tome i to će uvek smetati strancima, mi to se odmah povežamo. To je ona priča, nema veze odakle si sa Balkana, kad se sretnete negde, vi ste braća. To je istina. Vi ste braća i mi pomožemo vama, vi pomožete nama, kogod da smo. I tako to tamo funkcioniš. Nađeš jednog našeg čovjeka koji radi tamo, on te spoji sa drugim, moj sa trećim, moj s četvrtim, ti odjednom imaš ulaz u sve diskoteke na VIP listi. Ne moraš da čekaš ono tamo sat vremena. Tako da, eto, ovaj, ono, biti snalažljiv, to je nekako nama u krvi. Znači, bilo je top. Vidio sam da si napisao onaj zadnji dan umorni, strpljeni, ali ono, ispunjeni i napisao si, među ostalim, bez para. I bez para. Jako. Jako. Jeste. Koliko ti treba? Aj, recimo, gledaj, to ljudi vole te izračune. Da. Recimo, za 6 dana, to je 7 noći, da svaku noć negdje partijaš, da ono, ne štediš baš, da jedeš fino, samo sputom. Ću reći jedan podatak. Da čujem. High Ibiza, rangiran broj 1 klub. Da. Odeš na šank i kažeš, daj ćete mi 2 tekile i 2 piva. Pivo, kad kažem u diskoteci, to je ono najmanje, 0,3. Da, 0,2. Ili 0,2. Da. Ne znam, 0,2 ili 0,3. I ovaj, dođe vam račun, kaže 58 eura i ti kažeš 60, u redu je. Daj ne se. Eto, to je 4 cuge su 60 eura. To je jedini, i to je cuge, to je 2 tekile uzmeš ovako i 2 piva. Znači, realno moraš se napit prije, unutra teško. Moraš prije na benzinskoj. To je jedan podatak. Da. Snalaziš se ono, preko štapa i kanapa. Mi smo tako snalažili. A, normalno. Znaš, ja ne mogu kažem da sam potrošio užasno par, ali tamo možeš da potrošiš. Da, možeš koliko hoćeš. Stvarno možeš. I, ovaj, i onda se snalaziš, ali zanimljivo je, to ti je podatak da otprilike znaš, da uporediš, evo sad neki klub ovdje kad bi otišli, ne znam, u Zagrebu, da naručimo 2 tekile i 2 piva, to bi nas koliko izašli? 60, u eurima. 120, pa jedno 20 eura, možda, puno sam i rekao. Da, eto. Puno sam rekao, to je baš dobro, onak dobro, jako skupo. Dobro, baš ono, da. Eto. Da je ono top, pa možeš proći za 15 eura. Pa, to ti kažeš, ovdje 60. 15. I eto, to ti je. Pa jebem. Da. Ali dobro, isplati se. Ovo što si ti rekao, to ti je bio na bucket listi. Bože moj. Ovaj, percepcija života je čudo. Ja, ovaj, kad vidiš da su tamo neki ljudi koji su obično uspešni zato što su došli na Ibicu, treba ti para. Ajde, tako ćemo to da podesimo. Ovaj, onda to tebe nekako, ja sve nekako drugačije percepiram. Nisam potrošio pare, nego sam uložio u iskustvo koje mi je donalo nešto, a to iskustvo mene motiviše da ja sledeći godin dođem još uspešniji. Mm-hmm. I to je to kod mene. Samo pomeram taj nivo, uvlačim se u neke ono, van zone komfora, dobro, nije bica van zone komfora, ali generalno sve što radim je ovaj, nešto što mi samo podiže te nivoje. I sad ja sledeće godine imam jedan više motiv da sada ovo odradim dobro, sutra naučnu konferenciju, par poslužim poslova još bolje, da bi ja mogao onda 6 dana, da još kvalitetnije imam provod, zašto ću imati veći budžet. E sad, znači sve ti je kako podesiš sebi, ja tako se vodim u životu, imam taj neki ono optimističan pristup svemu i sve mi koristi za nešto dobro. Šta god da uradim. I kad nešto pogrešim, ja kažem, ju, odlično.
sad znam da, da sledeći put ne, ono, naučio si lekciju, ovo si prošao. Prošao si, kad znaš da si pogrešio, onda si već prošao to. Mm-hmm. I onda te čekaju samo posledice. Kad prođeš posledice, onda imaš samo iskustvo koje možeš da, da na dva načina shvatiš. Na dobar način kao lekciju ili na loš način kao loš uspomen koji će te bojati konstantno loš i kočiti u životu. A šta ti je najbitnija stvar na bucket listi u životu koju još nisi napravio? Porodica. Porodica, a? Da. Porodica, to mi je najbitnija stvar generalno. A koliko si daješ vremena za to? Sve nije čak ni porodica, jer... ja sam malo tu čudan. Ja uvijek kažem, meni su deca, žena mi je na prvom mjestu. Ja tog životnog partnera mnogo zbiljnije shvatam nego svi ostali oko mene. Ja generalno kad pričam, meni svi kažu, napravi dete, dete je... Ja kažem, čekaj, pa ja i moji roditelji su napravili mene i moju sestru, evo ja sam sad ovde, sestra živi u Zagrebu inače, i ja sam svugde po svetu. A sestra ti je tu? Da, preselila se pre dve nedelje. Pa Da, u Zagrebu, dolazi ću češće. Uglavnom, moja poenta je, znaš, moram da nađem neko s kim ću provim ceo život, ko će meni biti kompatibilan i to mi je najvažnije. E, posle toga je onda deca, posle toga je koncept porodice. Da ja tu gradim, jer ja trenutno sad tek osjećam sa 33 godine da ja mogu da napravim boljeg čoveka nego što sam ja. Sorry, ja mislim da si u pravu. Znaš šta, ljudi izgube odnose, recimo, kad ti dođe dijete obitelj. Znači, ja i moja supruga smo bili, koliko sad se zajedno, jedno, 5 godina prije nego što smo ušli u brak i onda još, recimo, godinu ili dve prije nego što smo dobili dijete. I fokus ti se promijeni, ali moraš se, barem iz moje perspektive, ja joj to non stop ponavljam i sebi svaki dan, moraš se truditi oko partnera još više nego prije, jer lako je izgubiti fokus zbog djeteta. I onda obično brakovi stradaju nakon što dođe dijete, jer ljudi se prebace fokus na dijete, naravno, ti dobivaš od tog djeteta taj emotivni raš koji ti treba, koji si inače tražio u partneru ili nekim drugim stvarima i zadovoljiš se s time. Ne razumiješ, odnosno ne vodiš brigu o tome da treba ulagati u odnos sa svojim partnerom jer dijete će vrlo brzo odrast, to što ti kažeš, sestra ti je u Zagrebu, ti si u Dubaju, a roditelji su zajedno. Kužiš šta ti hoćeš, tako da mislim da je to bitna lekcija i da ne vodimo dovoljno brige oko toga, ljudi se nekako opuste, uljuljaju se, dođe dijete, i na kraju se brakovi raspadnu ili postanu loši. Tako da, slažem se s tom. Ja mogu ne mogu da u stvari filozofiram tu temu jer ja volim da nešto prođem pa da pričam o tome, ali mogu da se oslonim na mog prijatelja velikog, ovog puta bih teo da ga pozdravim, Srđana Zirojevića, koji pored svih tih alata koje on daje, on isto kao ja priča o snu, o hladnim kupkama, o dugovečnosti i tako dalje, na kraju krajeva, pošto ima lepu porodicu, ženu, odličan odnos, decu i tako dalje, kaže, sve što radite, ne morate ništa od ovoga da radite ako imate dobrog partnera. To vam je zdravlje. To je znači, istina, ako bravo. Imate dobrog partnera, točno. Onda vam pustite moju priču o snu, pustite moju priču o dugovečnosti, hladnom tušu, životnim navikama, rutinama, fizičkom. Ne, ako imate dobrog partnera, to je broj 1. Znači, taj neki koncept porodice u 21. veku moramo mnogo ozbiljnije da shvatimo, jer ta generalno ono, socijalizacija, emocija i sve što nas oko toga boji je mnogo bitna za jednog čovjeka. Kako ti doživljavaš to da se porodica sve manje i manje smatra bitnom i da nekako svi idemo u nekim tim oblicima koji nisu porodica, težimo, odnosno teže društvo? Ja što sam stariji, sam tradicionalni nekako i vidim baš u toj porodici tu neku jezgru i ono, sad, pogotovo kad sam sad dobio dijete i vidim koliko mi je to, pogotovo znaš kada, dogodilo se svašta u zadnje 2-3 godine, znaš, prvi put smo bili suočeni nakon dugo vremena kao civilizacija s nekom, ajmo, ugrozom, reći na način, mi nismo znali kakva je to ugroza, na početku smo svi bili u panici, ali stvari ti se onako nekako, znaš, prodrmaju, vidiš na kog možeš računati, vidiš na kom ne možeš skužiti da uopće na državu, društvo i na neke segmente ne možeš, ne skužiš ujebote. Tajna je samo porodica, ljudi oko sebe, porodica i prijatelji, znači krug ljudi. E, a onda kad vidim da se konstantno porodica pokušava ono, gurnuti sa strane, ona je nebitna, globalizirati se, onda skužim, jebote, ja sam ko mlađi isto luda, ono, samo da, svi smo jedno, ovo ono, ali skužiš na kraju, kad dođe teško, nismo svi jedno. Treba se okrenuti sebi, obitelji i svemu i štititi to. I nekako, ono, postao sam puno tradicionalniji nego prije. To ti čestitam, svaka čast. Ono što je problem je prevelika dostupnost svega trenutno. Mm. Čovjek je kao homo sapiens stavljen na iskušenje.
Ono što je nama protiv tog iskušenja kroz vekove bilo, sad malo pričamo istorijski, jer uvek nam je bio štit crkva, religije. Mm-hmm. I oni su nam postavljali neke dogme, društvene norme. Pravila, da. Tako je, pravila, čak neke pravila koje nas ograničavaju strahom, recimo, živi da, ovako, ićeš u pakao, tamo će te onaj okretati na ražnju. Ne znam da si vidio nekada sliku strašnog suda. Ja to prvi put kad sam vidio, rekao sam, a ubog te, da, ima onako podeljena slika, dole je pakao, gore je raj, i sad imaš put između i kako živiš, ideš na ovo ili ovo mesto. A ovo slika je strašna, strašan sud. Okreću na ražnju, ne znam, peku ga živog i tako. Mislim, onako baš, a to je koristilo čovek koja sad malo kad se oduzmimo od religije i tako dalje, da on vežba na neki način odricanje, disciplinu jer nama je svima u prirodi i u biologiji da mi želimo. Mi smo instinktna bića. Mi smo životinje, tako je, znači realno. Naš mozak, kad pričamo o mozgu, je evoluirao generalno kroz naš genotip 0,02% u odnosu na preistorijsku čovjeku. Znači, to je ništa. O čemu mi pričamo? Znači, mi imamo dve funkcije u mozgu. Prva je, svaki dan imamo dve funkcije. Preživi, druga je razmnoži se. Svi naši sistemi idu preko funkcije preživi i razmnoži se. I sad o čemu mi da pričamo? E, onda treba da dođe neka institucija kao što je crkva. Crkva slabi. Zbog toga mi imamo problem s porodicama. Koji nam kaže, ovo ne smeš, ovo smeš, ovo je 10 pravila, ovo, ako ne držiš se ovoga i onoga. Znači, nama je to civilizacijski koristilo da nas usmeri na pravi put. Jer put dostupnosti je put koji vodi u psihologiji u perverziju. Normalno, normalno. Znači, ako je previše nešto dostupno, ti ćeš tražiti još toga. To je dopamin. Kad pričamo o neurotransmiteru, to je dopamin. Znači, dopamin je sjajan osjećaj, nešto, osvajanje. Međutim, kad ti to osvojiš, više ne možeš dopamin od toga. Moraš dalje. I dalje, i dalje. Se slažiš sa onom Roganom, loša, mislim nije on to rekao, ali je popularizirao, puno puta je spomenuo, dobra vremena, ugodna vremena stvaraju loše ljude, loša vremena stvaraju dobre ljude. I mislim da je to toliko istinito, da je to nevjerojatno. Mi smo se toliko uljuljali, opustili, ono, bahati smo. Mi se uopće nismo svjesni kako je prije bilo, kako nam je sad, žalimo se, plaćamo, ništa nam ne valja, crnilo, pogledaš medije, ispada da smo ono, da je sve katastrofa, da ćemo svi pomrijeti, da je zdravlje loše, da je ekonomija loše. Onda kad skužiš, čekaj malo, pa pogledaj prije 10-15 godina koliki je bio, ne znam, GDP, koliko se živjelo, koliko su ljudi bili zdravi, ovo ono, i pogledaš sve, pa jebote, danas je bolje nego prije, pa zašto smo ono toliko crni? I onda skužiš, aha, postali smo razmađeni, postali smo, mislim, da prosiš pičkice, ono, ne, sve nam ne valja i stvaramo loše ljude, ovo što ste rekao, loše navike, idemo u nekakve eskapade, u ekcentriku, ne znam više šta bi. S druge strane, kad je teško, stisnemo se oko sebe, oko obitelji i ono, postanemo bolji ljudi. Mislim da je to tako nekako je. Nekako, sad mogu individualno pričam, ali ja sam imao jako dobar primjer od moje porodice. Samo dve generacije iza moj deda. Ja kad pogledam i onda kako čovjek ne bude zahvalan, ja preporučujem ljudima da svi nađu primjer neki koji će se ono utemeljiti i kad im zatreba da dobiju neku vrstu zahvalnosti. Ja, moj podatak, moj deda je preko 3 mjeseca živio na ulici dok je bio u srednjoj školi. Poslije toga moj deda izgradio sve nas, mene, ja sam deo njega. Ja sad živim komotno, idem na Ibicu, sad pričam ovdje kako mi bilo na Ibici, koliko sam potrošio. Da, o čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? O čemu ja mi da ne budem pričamo, jebeno, da. Ja moram ujutro da vrisnem od sreće. Zašto? Zato što imam primjer koji kaže, čekaj, ovaj čovjek je živeo na jedan način, bio je jedan od 9 dece, bio je najstariji. Svaki drugi dan gladan, na polju, žedan. Nikoga ništa nije pitao. I onda ja, da ne budem zahvalan što idem u Holandiju da gledam plazibat. Mislim, svako da nađe tako neki primjer i kad god osjeti da je nešto poletao, ja imam gde da se spojim, da kažem. I to je jako dobar osjećaj i velika zahvalnost. Zahvalnost je, biti zahvalan je nešto što ti promeni dan ti promeni mjesec ti promeni ceo život na kraju. Mm. I ako živite u toj energiji, ja vam garantujem da će vam život biti lepši i to je subjektivna percepcija, jedino je to bitno. Pa i onak i sve percepcije. Sve percepcije. Znači, sve percepcija. Da. Sve, ali baš je sve percepcija. Samo kako ćeš shvatiti to. I trenira se. Znači, ja, ono što je dobro kod mene, iz tog sporta, ako sam nešto ponao dobro, sem milijardu povreda, to je da shvatim da je sve trening. Znači, ja kad kažem, kao ovo sad, postoji filozofija da je sve individualna percepcija. Svet je kako ga doživljavaš, a ne kako reaguješ na njega. Znaš, mislim, te neke. I onda ti treniraš to iz dana u dan. Ja sve stavim kao trening.
Znači, kako ja mogu da treniram? Tako što ću da zapišem nešto, da pomislim nešto i tako dalje. Kad pređem taj stepen, kako mogu dodatno da treniram? Znači, meni je ceo život, ja treniram socijalne odnose, ja treniram da slušam dok ti pričaš. Meni je to trening. Ja nisam sad možda dobar u tome. Ali sledeći put kad mi vidiš, bit ću bolji, zato što ja to treniram. Isto mi tako mišići rastu. Ja sam svaki godin u boljoj formi, zato što treniram. Kad me dovedeš ovde, imat ću više informacije sigurno nego danas. Zašto treniram? Znači, ja sam tako shvatio sve. I ja konstantno treniram, ali ne treniram u teretani. Ja treniram konstantno. I tu volim tako da posmatram ovaj život, jer je to život koji ima progresa. A progres je stvar koja te neće uvesti, će te uvesti u neku pozitivnu, ajde kažem, kad pričam o biohemiji i telo, biohemiju nećeš, ja kad nisam u progresu 2-3 dana, postoje nešto zove anksioznost i depresija. Tamo neću. Da tamo ne budem, ja moram da imam neki progres svaki dan, mali. Ali moram da imam. I onda kad sam svaki dan bolji, zato što neću da budem depresivna osoba, jer je jako jedan život, ako propustim jedan dan, nikad se više neće ponoviti. I onda ja treniram kako ja mogu da imam bolji progres. Taj centimetar da pomerem na dan. I tad, mislim da ono, ja sam tako namestio u glavi, ako nekom to pomaže, meni je sve stvar treninga. Još jedna zanimljiva ta tema koju si spomenuo, to je da je sve zapravo percepcija. Gledao sam nedavno jedan video od jednog čovjeka kojeg dosta cijenim, pratim njegove videe, mislim da se zove kritički um ili tako nešto. I on objašnjava da je zapravo percepcija, recimo, moć je isto moć, kao takva je samo percepcija. Znači, ti imaš naravno moć zato što ja vjerujem da ti imaš moć kad ti pogledaš. I tako je sve. Znači, država postoji, zato što postoje odnosi, nismo mi u državi, nisu odnosi vezani lancima, nego postoji percepcija da ima hijerarhija. Znači, to je sve neka percepcija. Država nije ništa drugo nego percepcija koju svaka druga institucija koji odnosi moći, hijerarhije i svega. Sve je stvar percepcije. Najbolji primjer ti je novac. Ili novac, da, točno. Novac je koliko nekad imao pokriće vrijedi u zlatnim polugama, sad više nema. Točno to. Znači, novac danas vrijedi koliko je percepcija da on vrijedi. Tako znači, a najmanju percepciju bi trebao imati, da, kripto se skroz zasniva na percepciju, ali recimo američki dolar bi prema svemu trebao imati najmanju percepciju moći, nema nikakvu pokriće u zlato, tako odavno, ali ima zapravo i dalje raste, ljudi vjeruju jebot, Amerika je moćna, znači, i to je to. Tvoj posao nije samo pripremati ljude. Čini mi se da širiš svoj djelokrug posla i od samo fizičke neke pripreme i osnove neke mentalne. Sad ideš više u te nekakve savjete vezane za ljudsko ponašanje, kako se izgraditi od svakog dana, odnosno kako se posložiti od svakog dana, pa periodično i onda cijeli život. Nemaš lagan zadatak. I ono što mi se jako sviđa kod tebe, uvijek ističeš, treba biti pozitivan. Treba širiti pozitivnu energiju, biti sretan, pokušati biti sretan, znači gledati pozitivne stvari, fokusirati se na pozitivnu priču, na energiju itd. itd. Nemaš lagan zadatak, imali smo 2,5 godine lockdowna, maltretiranja ljudi, zatvaranja, sranja, mediji su i dalje u tom nekom sve apokalipsa modu, znači kad god tvoriš, odmah zatvoriš, ćeš to čitat, sam ćeš se izdeprimirati istu sekundu, znači to je jasno, oni tako hvataju klikove i sve, ali uništavaju ljudske živote i mindset. Kad radiš s ljudima i kad razgovaraš, da li vidiš da su se počeli vraćati u nekakav normalan mod i koliko će se osjećati posljedice ove zadnje 2-3 godine? Znaš šta, nisam merodavan zato što sam počeo da se okružujem sa ljudima koji to rade. I onda ja kad bi ti odgovorio sada, da, ljudi se menjaju i tako dalje, i to nije realna percepcija, to je samo moja percepcija. Postoje ljudi koji, evo, odeš, ne znam, na pijacu ili autobus i vidiš, ja kao neko ko mislim da, ko je u nekom, ajde, saznanju o ljudskom telu, koje napreduje i onako gleda ljudsko telo iz dosta ravni, kada sam u autobusu, ja tačno, znaš, mogu da vidim da ljudi su se prepustili, egzistencijalni mod. To je kolektivna svest, neko društvo gde ti imaš radno vreme i gde ti ne razmišljaš o hrani kao izvoru energije i zdravlja. Nego koliko će me držati namirnica, koliko neću moći da jedem pošto moram da radim, ili koliko će me zadovoljstvo učiniti. Koliko će me napuniti serotonin, čovječe, jeo sam. Znači, samo ta percepcija te vodi u hronične bolesti.
Mhm, točno. Znaš, i tako da mogu da ti odgovorim, da, ljudi su počeli da se menjaju, ali to su ovi ljudi koji mene prate i koji su u mom okruženju. Zato što sam se ja već upljivo pričajući o tome 10 godina. I stvarni su počeli stvarno da se menjaju i ja stvarno to vidim ispred sebe. Ljudi mnogo ozbiljnije shvataju jutarnje rutine, disciplinu, metafore u balansu, pristup, filozofija, da čovek živi u ono, ne znam, u tri ravnije, znaš, jedna je materijalna, šta će uraditi sa svojim telom, druga je mentalna, mentalna higijena, treća je duhovna, da li si na svom putu, kako se osjećaš i tako dalje. I da u to, te tri ravni treba da rade na progresu koji je 1 cm dnevno. E sad, ja ih obučavam šta su te tri ravni i kako da poboljšavaš svoju rutinu, šta će ti doprineti neki stresor koji se zove hladan tuš, kada će ti biti protiv tebe, kada će biti za, kako možeš u saunu da iskoristi stresor toplote, kako možeš se adaptiraš, kako se možeš se adaptirati, sve stresor i adaptacije na fizičku aktivnost, ishrana, kako da prepoznaš prave stvari za sebe, znaš, san, koliko ti treba, kad si dobro spavao, neki par savjeta, kako to, da to je jako bitna stvar generalno. Znaš, i eto, već smo pokrili tu materijalnu ravnu, nešto što je ljudsko telo, što je ono 3D. Znaš, jer sad onda mentalno kad pričamo, to je ovaj stav, optimizam, percepcija, filozofija, ego, kako se osjećaš i tako dalje. I onda tri, ono, ikigai, da li si na životnom putu, da li menjaš nešto, da li generacijsku promjenu neku radiš, da li se osjećaš dobro, da li je to na tom tvom putu, za šta si namenjen. Znaš, mislim, to su neke tri stvari koje ja... Znaš koja je najbitnija, čini mi se, koju si ti dosta često ističeš i u svojim videima i super su mi ovi tvoji kratki videi koje editiraš iz nekih drugih gostovanja pa staviš na Instagram, sorry, prekinuo sam te, ali nema veze, ću zaboraviti onaj mali veliki krug na šta možeš utjecati, na šta ne. Mislim da je to generalno jednog najbitnijih pravila u životu za svako ko hoće se pomiriti sam sa sobom na neki način. Jer evo, priča sam o medijima, o sceni, ti kad gotovo tvoriš nešto, vidiš stvari koje te trebaju nervirati jer su loše, jer su tako napisane, tako formulirane, jer nisu u redu, jer nisu poštene, ali ti na njih ne možeš utjecati. I oni imaju utjecaj na tebe, na tvoj mod u tom trenutku, općenito na tvoju percepciju života, na sreću, na odnose, na raspoloženje, na tvoju produktivnost, na zdravlje, a realno ne možeš ništa učiniti. Znači, one će se događati kako će se događati, možda čak i nisu toliko crne koliko ih se prikazuje. Da. I zato mi je super ona tvoja stvar, to tvoja u biti. Moja supruga kad je išla jednom na isto tako nekakve vježbe, to je prvo što su je naučila. One mali kruge nacrtaju i ovako ogroman veliki. Kažu, gle stari, na ovo možeš utjecat, na ovo ne možeš. Ako se fokusiraš na ovo, to je jedini pravilan izbor. Ako se fokusiraš na ovo, sam ćeš biti isfrustiran i onak ne možeš ništa napraviti. Stari, ja kad sam to shvatio u životu, znaš koliko mi je jednostavnije. Zato što, jeste ljudi mi pričaju, jesi vidio ovo? Šta, super, premda. To ono, ja imam doma svoje kćeri, nakon toga idem na ribolov, poslije toga ću odvoziti svoj podcast. Meni je dobro. Da. Ti dovoljno menjaš i da bi ti bio zadovoljan. Ono što ja kažem, ajde kad pričamo o nekim moćima, ja kažem, moć 21. veka između ostalih je da imaš dobar filter. Filter kroz koji filter, propuštaš informacije filter, i deliš ih podsvesno, bez razmišljenja. Znači, ti ih deliš, da li je to dobro za tebe ili da li je loše za tebe, da li je nebitno ili da li je važno, da li možeš da utičeš ili ne možeš da utičeš. Ti kad imaš dobar filter, ti ga onda podešavaš. Šta, kako ga podešavaš? Pa ne gledaš vesti. Ja ne gledam televizor. Nije isto stvar. Moj filter je negde drugde. Moj filter je negde, recimo, na društvenim mrežama ili na YouTube ili kako god, gde ja mogu da podešavam koga pratim, koga ne. Šta mene zanima, šta ne. Ono što je od informacija, ništa neću propustiti. Ako se stvarno nešto dešava, ja ću to svakako da saznam. Ne treba mi da čitam novine i da zbog toga se nerviram ili da vidim kako je svet crno, gde svet ide. Apokalipsa je konstantno prisutna. Od korone do rata sad i tako dalje. Znaš da si ti zadnji put rekao da ne čitaš uopće medije? Nešto sam ti rekao da ne čitam medije. Ja sam ih, tipa, tjedan dana nakon razgovora s tobom prestao čitati. Ja ne čitam ih do dana dana. Bravo, ja nisam saznao, ja mislim da je mjesec dana prošlo, sad možda se neko smeje, ali kad sam ja saznao da je rat. Daj ne seri, to da. Sam ipak pratio. Ne, bukvalno. Ti si kralj, ono. Da, ti ništa, ono, još slušaj, padaju bombe, ono, daj ne seri, evo. Pa, to je tako. To je stvarno ono ekstrem, ali to je jebeno. Da, ekstrem je. Zato što je moja filozofija drugačija. Ja kažem ovako, da svako gleda sebe, prvo promeni sebe, to je prvi nivo. To je, no, nekom treba 3 života. To je užasno teška stvar.
promeni sebe, podesi sebe, e onda kad to uradi i kad vidi da ima energije, mi smo, gde usmeraš energiju? Što ti kaže, ako usmeraš na ovaj veliki krug, ti nemaš energije za ove, ni ove stvari koje možda promeniš. Znači ti ako prvo, svi usmerite energiju, budite sebični. Znači koliko god vam treba vremena, usmerite energiju u sebe. Kad vi promenite sebe, osjetit ćete kad je trenutak, kao što sam ja sad osjetio, da je trenutak da širim tu energiju na druge, da promenim nekog bližnjeg. Meni je, ja imam na personalnom treningu, jedini klijent mi je mama moja. Mama mi dolazi na trening. Svakim treningom ja produžavam život, zato što sad znam o njenom telu. Baka moja od 91. godine, ja joj pišem treninge, savjetujem joj oko sna, oko, ne znam, frekvencija mozga i tako dalje. Ja sam, hoću da promenim taj uzak krug ljudi. Posle toga, ako mogu nešto humanitarno da uradim, što da ne? Sad sam počeo to da radim. Jako se dobro osjećam zbog toga. Ali zato što sam 10 godina usmeravao energiju na sebe. Sad ja mogu da dajem. Da. A ja ako sedim pre 10 godina i gledam vesti i čitam novine i kažem čoveče i samo komentarišem i uvodim se u tu energiju, šta ja radim? Ja neću moći da održim to humanitarno prirodno koje ću ja moći za 10 godina. Koje meni čini toliko sretnije. Jer sam promenio nekom životu. Zato vam kažem, to jeste jako sebična filozofija i tako dalje. Ja stvarno ne znam u kom je fazi rat i zadruga 5, 6, 7, da li je počela, da li nije počela, ko je ušao, ko nije ušao, stvarno ne znam. Ali znam dosta nekih drugih stvari. I znam da vam kažem da ako ovu filozofiju imate, da ćete promeniti sebe, a to će da bude odluka koja će promeniti svet. Jer svi to da uradimo, svet bi bio bolje mesto. Definitivno. Nego mi gledamo neku sliku koju apsolutno ne zavisi od nas i koja, što ti kaže, apsolutno diktirana od nekih kolektivnih medija. Ko zna da li je istrano? Sve je danas klika. Danas je sve, danas ne možeš vjerovati ni ti institucijama, ni države, a kamoli medijima koji su privatni. Nego, ajmo na, ti si danas puta, tako da još imamo Q&A, tako da ono, nećemo do jutra, ali ono o čemu smo pričali... Za Dana White-a. Da, Dana White-a, da definitivno moram s tobom prokomentirati, a neću bez veze pričati na pamet. Naime, ekipa, ako niste čitali, zadnjih možda 3, 4, 5 dana, glavna trending vijest svim MMA medijima, čak i u mainstream se probilo, onda znate koliko je bitno. Dana White, predsjednik UFC-a, je izgubio 15 kila. Naime, bio je kod Garya Breaka, 10 puta health system, ne znam kako se točno čita, nije ni bitno. Oni uzimaju sample, odnosno uzorak DNK i krvi i mogu ti izračunati, oni to tako reklamiraju i vjeruju se da je to tako, da li je istina ili ne, nemam pojma, to će Nemanja možda prokomentirati, koliko ćeš točno živjeti prema tim parametrima, koliko ti je ostalo života. Znači, navodno mogu pogoditi unutar jedan mjesec. Dana White, koji inače, ajmo reći, ono, izgledao je zdravo jebote, čak i na Bildano veliko i ono, mislim, čovjek ima milione, pa pretpostavljam da je uzima dobru suplementaciju, kvalitetno sve. Kad je bio na tom testu, prije par mjeseci, rekli su mu da će živjeti još samo 10 godina. 10 godina i 4 mjeseca. I 4 mjeseca, tako je. I onda sam rekli da mora promijeniti to. Uglavnom, prvi je bio korak, prebacio se skroz na keto dijetu i čovjek je u nekoliko tjedana, mjeseci zapravo skinuo 30 pounds, to je recimo nešto manje od 15 kila, rekao bih, i kaže da se nikad bolje nije osjećao. Znači, izrezan je, stvarno lik top, ima 50 i koliko, 3-4 godine, izgleda buraz, on izgleda i ripped, ono, do boli. Ovako, znam, čitam već dosta o tehnologijama računanja, odnosno tog životnog vijeka, pratim i recimo našeg doktora Lautza koji je u tom jak zbog po nekim glikanima. To je sad neki drugi parametri. Isto, nova tehnologija koja će u budućnosti biti vrlo bitna jer te oni prema tim glikanima izračunaju točno tvoju biološku dobu. Ti možeš imati recimo 33, a on će reći tebi stari ti si ili 26 ili si 40 ili si 33. Koliko misliš da je to točno, odnosno ono, da li precizno i nije, i šta misliš o načinu na koji je Dana White došao do smanjenja kilaže i da li to zdravo? Mislim, iskomentirati cijelu situaciju, mislim da će ljudima biti puno zanimljivo. Znaš šta, jako je zanimljiva situacija. Ljudi se bave starenjem kao bolesti. Znači, starenje više nije biološka stvar koja se prirodno dešava, nego starenje, dosta stručnjaka sad govori, starenje je bolest. Svaka bolest ima mehanizme zašto se to dešava.
Ono što su oni otkrili je, ne znam, 6-7 načina kako mi starimo i tako dalje, ne znam, oksidacija ćelija, metilacija, ove ono, na RNK, na DNK nivou. Uglavnom, glavna nauka koja se bavi time je epigenetika. Uh-huh. Epigenetika je nova nauka koja raznim sad algoritmima, korišćenjem veštačke inteligencije, može prema analizama tela, koje se uzimaju skroz neinvazivno, ja sam radio taj DNK test i, naravno, krvotok, može da dosta sazna o tvom telu. Ne samo o trenutnom stanju, nego o pređašnjem stanju, kako si ti došao do toga. I može da izračuna na osnovu tog pređašnjeg dolaženja do toga i trenutnog stanja da replikuje to sve u budućnost i da ti kaže, aha, znači ako budeš ovako živeo i ovako ti se ćelija trošila, skraćivao, telomere tamo i tako dalje, znači ima načina na koji to oni mere, toliko će ti toliko ostati života. Tako da, to je egzaktno u taj dan. Ako me razumeš, znači mi promenom navika, da. To ne mora da znači normalno. Da je 10 godina i 4 mjeseca. Čovjek mu je rekao, ako budeš ovako živeo, na ovaj način, da ti bude ta stopa pogoršanja tvog lipidnog statusa, triglicerida, tvoje, ne znam, neispavanosti koje ti utiče na starenje mozga, tvojih vitalnih organa, gojazan si, imaš veći napor na srce. Znači, ako budeš, znači, to sve išlo tim progresom, znači za 10 godina i otprilike 4 mjeseca tu treba da ti otkaže neka vitalna funkcija, recimo srce, i da ti doživiš srčani udar i koji ćeš po ovim procentima ostalog statusa tela, tvoj imuni odgovor, genetske ekspresije i tako dalje, ćeš preživjeti ili nećeš preživjeti? Nećeš preživjeti. Aha, program je izračun 10 godina i 4 mjeseca. E sad, ono što je ovdje jako zanimljivo je taj individualni pristup o kome ja i mnogi drugi stalno govore. Znači, mi moramo da sagledavamo ljudsko telo to je mnogo kompleksno sagledavanje. Mm-hmm. Znači, šta je on nije promijenio samo ishranu. Prvo je promjena. Prva promjena je uvek ishrana, životne navike, fizička aktivnost. Ali ishrana je prva promjena. Znači, on mu je odradio genetski test gdje je rekao ova namirnica, ova ishrana ti najviše odgovara. To nije univerzalno. To normal, nije unikatno. Neće svima dati keto. Možda će svima dati keto u prvih mjesec dana pa će ih vraćati i tako dalje. To je bitno oprosti naglasiti ljudima. Znači, ljudi mene pitaju često nešto. Daj reći, znači, svatko treba naći za sebe načina. Ni neko se može hraniti povrćem, drugom treba keto, trećem treba carnivore, petom treba ovo ili ono. Upravo to, dalje. Da. Ono što je, još jedna stvar, znači, ok, ishrana. Ali druga stvar je, recimo, on je vidio si koliko je popravio kvalitet sna. Mm-hmm. Imao je užasan problem sa snom. San je jako povezan sa dugovečnosti. Jako povezan. Mi se obnavljamo svaki dan u toku sna. Ti ako imaš problem sa samim kakav je on je došao do povraćanja svake noći usled naglog, usled hrkanja. Došao je do tog stepena da on povraća svake noći. To je bilo strašno. I sad, znaš, to utiče jako na starenje. Mi imamo tih nekih par stvari koje znamo i nauka kaže danas da će nam produžiti život. Jedna od stvari je gladovanje. Mm-hmm. Fasting, autofagija, obnavljanje ćelije. Znači, to je definitivno, pretpostavljam da je on radio. Ja radim fasting, water fast, na svake dve nedelje, jedan dan odlučim 24 sata da ne jedem hranu. Svaka dva tjedna? Svaka dva do tri. Čije uopće? Tako, uopće. I koliko ti je teško taj dan? Pa ako sam mentalno odlučio, onda mi nije uopšte teško. Ako se odlučim, ono kao, aj, pa da vidim dokle ću doći, onda nikad ne izdržim. Da. Razumeš razliku? Da, znači, zacrto sam ovo, a ovo sam rekao, ajde vidim pa dokle mi prija. To, ajde vidim dokle mi prija, nikad se ne desi, ovo zacrto sam uvek da se desi. Znači, samo ljudima malo. Znači, to je jedna od stvari. A šta kažeš, oprosti, to je dosta popularno. Sad imamo carnivore diet, imamo intermediate fasting. Tako to je kad ti ne jedeš ništa do samog ručka i preskočiš sve to, recimo Rogan često je prije bar prakticirao, ne znam da li dalje. I on se natučeš bura za cijeli dan i praktički to je to onda. Šta misliš o tome? Znaš šta, natučeš se za cijeli dan, to je jako upitno, zato što kad pričamo o autofagi generalno, to apsolutno ima smisla za zdravlje. Ali ljudi govore za intermittent fasting, onda vezuju za fitness i za estetiku. Da, za estetiku. I to je da, meni loš pristup. Ono što je tu jako dobro je taj time restricted. Znači ono ima 6 sati ili 8 sati da ti jedeš prozor. Nećeš
uspeti fizički za toliko vremena da uneseš kalorije kao kad imaš ceo dan. Mm-hmm. I to je jedino zašto intermittent fasting radi kad pričam o estetici i mršavljenju. Intermittent fasting, periodi gladovanja i hranjenja, znači kad produžimo period gladovanja, nama se organizam na ćelijskom nivou bolje obnavlja. Mm-hmm. Znači imamo zdravstveni aspekt koji apsolutno jeste, imamo fitness aspekt koji je samo iz razloga što nam ponestalo vremena. A šta onda ono što su desetljećima tumačili, to je bio jedna od tih krilatica kao ono, doručkuj kao kralj, ručaj kao ne znam šta, i onda na kraju nemoj večera. Znači, ovo je sasvim jedna nova filozofija. Ti cijeli taj jutarnji dio preskočiš zapravo i štediš se za ručak. Da, ali ne mora da bude tako. Najbolji fast je od 10 ujutru do 4 popodne. Aha, znači ti se ipak ujutro najedeš i onda od 10 čekaš do... Od 10 ujutru do 4 popodne. E sad, znači to je opet individualno, znaš, neko se probudi kao da ispao iz gladi, ono, užasno je gladan, a neko ni ne može da jede. Ovoj koji ne može da jede, ja bih mu savjetovao onda od 12 da krene. To sam ja, da. Ujutro sam ono... A ja ujutro sam užasno gladan. I meni godi, recimo, više kad bi radio intermittent fasting, radio bi od 10 do 4 popodne. Tako da dosta je individualno i to je nam je samo jedan alat da reversujemo starenje. Mm-hmm. Znači, i do ozbiljne gladovanje. Drugi alat imamo, popravimo kvalitet sna, duže ćemo živjeti. Treći alat imamo, idemo u saunu. Dva put nedeljno po 15 minuta na 80 do 90 stepeni, duže ćemo živjeti. Četvrti alat, fizički smo aktivni. I imamo programiran trening koji nas ne čini više u inflamaciji, u stresu i povredama, nego nas čini zdravijim, otpornijim, adaptirani smo na stresor nadopterećenja, duže ćemo živjeti. Razumeš koliko je ishrana glavna stvar? Šta unosimo svaki dan? Izvor. Ako unosimo više omega 3, ako unosimo više vlakana, više mikro i makronutrijenata, ako imamo bogatiju hranu, a ne unosimo više procesuiranu hranu koja je puna šećera, emulgatora, koja je puna omega 6 proinflamatornih stvari, koja je puna masti koje su kalorične, koje će nas uvesti u gojaznost, mi ćemo duže živjeti. Mm. Tako da Dana White je imao promjenu života, promjenu svih navika. Neko mu je rekao, vidi, ovo su strategije za bolji san. Inače, imate 14 savjeta na mom profilu, besplatan video. To uvijek preporučujem Boga. Onda imate nešto što zove gladovanje. Imate saunu, heat stresor, stresor toplote. Kad se adaptirate, imate bolje funkcije. Rasterećeno srce i tako dalje. Mislim, jako puno nauke oko toga. I onda ljudi koji misle da je on, zato što je na keto dijeti... Samo da je to, da. Samo da je to, apsolutno nije. On imao način, i sam kaže, način života gde nije pazio šta jede, jer je procesuiranu hranu, čak imao je onu emisiju gde proba onaj šef. Da, ima, da, non stop. Da, stalno mu kuvar nešto sprema, to su bile užasne stvari i tako dalje. I Čak i odvratne, znaš li takve odvratne da. Stvari jeste. On kad je to promenio i kad je urednije živeo, on je dobio životni vek koji je sad više nije 10 godina i 4 meseca. Sad kad bi išao na ponovno testiranje, i to je sve, moramo da kažemo gledalcima, to je sve postigao u 16 nedelja. Mm. Ja kažem ljudima, naš organizam je mašina za obnavljanje. Da, koliko ga možeš ugnjetavati, onda evo u 16 tjedana, stari moj, sve to. Ako dobre stvari radiš, a to je ono, vraćamo sad na početak podcasta, znači ako imaš znanje da praviš dobre odluke za svoj organizam, i onda još, ako te neko kaže, slušaj, živjet ćeš 10 godina života, onda si ultra motivisan, onda si počeo iz straha, ono kao religija, kao da. Sad se spajamo. Znači, onda ti kažeš, vidi, znači, ovim putem ću tako, daj mi drugi put. A on ti kaže drugi put, vidi, hormoni, prolaktin, estradiol, progesteron nije dobra, znači mnogo su gore. Ne možeš da mršaviš, testosteron ti je pao, nemaš motivaciju u životu, dopaminski si burnoutovan, pretreniran si, preumoran si, hronično zamoran, mitohondrija ti ne radi, u inflamaciji si ogromnoj, ćelijskoj, ćelija je rigidna, ne može da prima više, bazalni metabolizam ti je usporen, veliko opterećenje na srce, na miokard, imaš gojazan si, preddijabetes si, insulin ti više ne radi kako treba. Ti kažeš, zbog toga je 10 godina života. E ti kako ćemo to sve da popravimo? Pa lepo, malo pre smo rekli, ishrana, san, promjena životnih navika, trening, dobra suplementacija za sve ovo. Idemo da vidimo šta će se desiti.
desit će se to da ako mi prave postupke radimo za organizam, naš organizam će nam pomoći zato što je magičan, zato što se je mašina za obnavljanje i regeneraciju. Samo san kad popravimo, mi smo jako puno ovih stvari rešili. Onda da ne pričam ishranu. I samo te dve stvari, kad popravimo, već smo na dobrom putu. Onda uvedemo i par nekih alata, kao što su gladovanje, ovo sa što sam pričao, kao što je neki hladan tuš, vamo neki cold water immersion, pa neki sauna. Pa i mi to sve spojimo u jednu kompleksnu priču i onda pratimo. Aha, gde su nam sad hormoni? Srce, koliko je sad pod opterećenjem? Kakav nam je protočnost? Gde lipidni status, jetra kako radi, jetreni enzimi. I onda mi možemo polako da nameštamo stvari u prvobitno. On je to uradio za magičnih 16 nedelja. I sad, sada da ga stavimo na test, sad bi mu mašina rekla, ok, nemaš više 10 godine i 4 meseca, sad imaš 22 godine i 3 meseca. A to je bilo za 16 nedelja. Znači, stvari, ovo je sad jako optimističan pristup, su reversible, kako to da kažem, popravljivi su. Da, naravno. Možeš da je popraviš. Znači, ako ideš u jednom smeru, evo sad sam ti rekao šta te čeka. Mislim, mnogo ljudima je potreban taj broj, kao što je njemu bilo potrebno. E, slušaj, smrt ti kuca na vrata 10 godina, sin ti ima 18, 19, nećeš doživjeti njegovu 30 godinu. E, to je nekima motivator i zbog toga je, to je jak motivator, možeš priznati. A ono što ja kažem ljudima je, možda mi nemam ovde te testove, ali ocenite malo. Ako ste se prepoznali u ovome, ako ste gojazni preko 15 kila kao što je on imao, ako već imate povišen srčani pritisak, ako ste počeli da zaboravljate stvari, ako ste počeli da smanjujete motoričke sposobnosti i funkcije vaše, počelo da vas boli sve i svašta, počeli ste da hrčete u snu, da ne spavate dobro, da ste pod stresom, da ste hronično zamoreni, da vam se spava, da vam se zeva, da ne možete da izdržite dan, sa vama debelo nešto nije u redu. Savetujem vam da promenite životne navike iz korena. Zašto? Zato što, samo iz jednog razloga, duže ćete kvalitetnije živeti. Ako vam je motivacija, kao meni, da budete dobar deda jednog dana, držite to kao motivaciju. Ako vam je motivacija da budete bolji suprug, da budete kvalitetniji čovjek, da budete više produktivni ili da budete bolji sami sebi, držite to kao motivaciju. Znači, samo naučite da slušate simptome vašeg tela, da ih prepoznajete i da znate kad fore u balansu, da znate kad možete da držite neki pravac, kad možete da odstupite od njega za neko lično zadovoljstvo i kad možete ponovo se vratiti na pravac. To je sve, telo je jedna mašina koja ti daje mnogo signala pre nego što bilo šta desi. I koji su vrlo jasni. Tako smo napravljeni. Mi smo negde u međuvremenu... Ljudi uopće ne razmišljaju o njima jer su toliko u poslu, u svemu, u stresu da uopće nemaju tijekom dana nijednu sekundu da legnu i onako osjete kako se zapravo osjećaju. Ja znam to po sebi dok sam bio u ludilu, avioni, kamioni, tuneli, ovako, onako. Existencijalno su natrasili. Da, uopće nisi svjestan i onda dođeš na večer, legneš, sve te boli, onak si šugao, ali toliko si umoran da zakrmiš, jutro si već u drugom stresu. Tek kad imaš vremena za sebe, možeš osluškivati svoje tijelo i možeš vidjeti gdje si zapravo, čini mi se. Meni je to neverovatan period bio u karantinu. Meni je karantin, ja uvek kažem ljudima, to je onako možda malo nezahvalno reći, ali ja ću jednog dana karantinu lično i sebično dići spomenik. Ja sam tu promenio moju paradigmu života. Neko mi je upravo iz ovoga, ja sam bio personalni trener koji je ustaje u 7, u 8 je prvi klijent, drugi u 9, 10 da ti nabrajem, do 10 uveče, imam 2 sata pauze, klasičan onaj život personalnog trenera. U 10 uveče sam toliko ljudi promenio i dao njima energiju, da sam ja toliko istrošen. Da samo hoću da pojedem nešto, gledam u zid sat vremena, idem da spavam. Sljedeći dan je isti. Karantin je došao, gde je meni bio... Gde nisi imao posla, jer nisi smio imat posla. I onda sam stao i počeo da razmišljam svoje, kako si ti osjećaš, kako si ti, da li bi želeo, šta bi želeo, kako ćeš da promeniš to. Pa sam počeo da ustajem u 5 ujutru, pa sam počeo da čitam do 9 svašta, pa sam našao nove interesovanje, naučio malo časove gitare, još jezik neki pokrenuo. Svašta što sam ono hteo da radim, sam uradio. I došao je neki, prošao je karantin, ja sam bio drugi čovjek. Taj drugi čovjek više nije personalni trener. Ista situacija kod mene. Samo što mi smo htjeli samo jednu stvar, a to ima dijete i nismo imali vremena za njega, je došao karantena, napravili smo dijete, rodilo se i sve mi se promijenilo. Znači, ista stvar. Da nije bilo, ko zna šta bi bilo. Znači, moja žena je
ona je radi u prodaji jedne IT firme i ona je dva put mjesečno išla u Poljsku, letila i tamo bila po tjedan dana. Znači, to je bio toliki stres za nju. Znači, ona bi ti po noći škrgutala. Znaš šta je škrgutanje? Da, kako ne. Imaš bruksizam. Da. Škrgutala. Ja ne bi mogao spavati koliko je bila od stresa. Znači, ona si je poderala sve zube, gornje i donje. Onda imaš one udlage koje stavljaš unutra itd. I to se sve sad riješilo. Znači, ista stvar. Kad si fokusiran na druge stvari, mislim, nije radila, naravno, nije mogla letiti i stres je stvarno grozan. Hoćemo ovdje napraviti pauzu. Evo, sat i 45, točno imamo sad mjerač tu pa vidim. S obzirom da je stiglo pitanje nešto, pa da ja sve ne pitam, mislim da je to korektno. Može. Hvala ti tu puno. Sam. Uvijek mi stvarno gušt s ovom popričati i stvarno puno stvari naučim. I prvi put nakon prvog podcasta sam neke promijenio. Recimo, tebe sam... Bilo mi je nevjerojatno da ti ne znaš da neke stvari tad si rekao da ne pratiš medije. Da. I onda sam ja razmislio, pa zašto bih ja pratio? Samo se nerviram. I evo već, ono, baš 10-11 mjeseci uopće ne čitam. Ono, doduš kad je radi bio, onda sam ipak se spojio jer mi je bilo onako jebati šta ću biti. Šta će biti, ali generalno mislim da ljudi od tebe mogu dosta toga naučiti. Da ono što govoriš da možeš potkrijepiti vlastitim primjerom, to mi se sviđa. I ono, pozitivna si osoba, to je bitno. Ono, u svijetu negativnosti naći nekog ko sije pozitivnu energiju i dobro imati oko sebe. Hvala, to mi je najveći kompliment. To mi je najveći kompliment. Hvala ti puno. Ništa, ekipa. Hvala i vama što ste pratili još jedan podcast Inkubator. Naravno, na najboljoj mreži, najbržem i najstabilnijem streamu A1 mreži. I A1 streamu, vidimo se za par trenutaka, nastavljamo sa Q&A-om. Bok.